Rajić ili Pajić? Za prijatelja. Da se piše, piče. To piše. Pipi i odštampa. A odštampa, da. Piče za prijatelja. To kad se odštampa, to... Kako se pravilno kaže? Rajić, čuprija, piče za prijatelje. Da. Ne, imam ja svoju rakiju i svoj kazan. Ali, a to je tvoja? Ne, nije moja, imam puno. A vi ste iz istog sela? Da, tu smo bližu. On je Paraćin, ja sam Čuprija. Šaludovac. Šaludovac, ja sam to Čuprija, 10 km. Šaludovac. Jer znaš piću Šaludovce? Ne znam. Ej, ja pitam, kako Šaludovac? Pa bio neki čovek koji je bio zaljubljen u neko ili bio sa nekom ženom, ona je umrla. I on jadan bio toliko depresivan da je uzao šalom i eto, besio se šalom. Šaludovac. I sam dobro prepričao. I onda je ostalo Šaludovac. To je dobro. Da. 43% vidiš, ovo se potrudi. Pa to je ona. Žin. To je lepo. Vidiš, lepo. Ne, ja sam da donesem svoju, ali jedan prijatelj kaže, znam da je tvoja dobra, ali uzmi ovaj čovjek, proizvodi nešto. Dobro. Vagro, a ima to za prijatelje. Ima tu i broj telefona, ako se treba. Ako hitno. Bravo, ako hitno. To je dobro. Ej, skloni to da ne misle da smo... Ima jedan problem. Da ne misle da smo Srbi. Da. Da okrenemo ovako. Da. Da prema reklamu. Mi smo ovde osnovali Kraljevinu, sad idemo dalje. Svi smo se složili. Išli smo na reformu bankarskog sistema. I to smo radili. Priznanja Kosova, neki su za to da se izgubi NATO. Meni je deda bio poručnik. Da ne dajemo se selu piše. Nestorović kaže da treba pređemo na ratnu privredu. Da ste to videli, to je Ivana Balkan i Flanja, citiraj. Kad je Hitler bio došao ili postavljen na vlast, kako god, koja je bila zadužena za to kako da se napravi tranzicija da Nemačka pređe u ratnu privredu. Apropo što je ovaj Nestorović se rekao. Nestorović... I sad ovako, od dečija ratna privreda. Da, od dođe, od ovoga Svečarskajsa, fonda Svečarskajsa, tako. I sad sam pogledao ko je sad stoji za AFD-a. Njihova deca, njihovi unuci. Jeste. Porodična. Da. Znači, tu je ova porodica Flick, tu je ona porodica Münchena Rey, najveće Rey osvigrače društva na svijetu. Onda je, kako se zove tu, porodica Etker, tu je ova porodica Quant i još neki. Ima vjerojatno i neki stariji. Svi koji su pomagali nacisti. Jeste, ali imaš i oni koji su iz 19. veka bili još pre nacista. Etker je recimo baš sa Hitlerom uspio da napravi ovaj boom, ali imaš oni koji su stariji, a ja očekujem da ima i nekih koji su još stariji, iz tih, da kažem, plemičkih porodica, koji se možda i ne vide sada tu na prvom mestu. Tako da njih nisam uspio još da iskopam. Ne znam tačno koji su. Ali zato mogu da kažem, recimo, da sam imao prilike da razgovaram sa ovim ambasadorom pre, koliko im, 12-13 godina, Masom. Je Mas bio ove što je bilo u Beogradu? Mas je bilo. Mislim da je Mas. I ja se čim napad sam bio sa njim razgovarao, a bio je tu i francuski. Henko Mas, da. Ambasador, da. I onda su oni malo popili, bili sve zajedno. I mi smo bio tu sve nešto sa njim, bilo se petoro, šestoro. I posle nekoliko piće su oni, Mas je rekao, kaže, znate šta, ovo sa Angelom Merkel, to vodi Nemačku, pa je to bilo 12. godine, tako nešto, to vodi Nemačku u propast. Kaže, mislim da mi ne možemo da uradimo ništa politički, pa je politički ambasador, znači čovjek radi za ministarstvo inostranih poslova, mislim, u vlade, tako ambasador u Srbiji, koga baš i nismo mnogo volili s obzirom na to što je radio, jer je radio svoje posle, jel da? I kaže, mi ćemo to morati na drugi način da rešimo, kaže, neće to moći ovako. Na srednje srednji tok. Ja slušao ovo, kada je 20. godina stojimo, i ne vjerujem, to čujemo od ambasadora Nemačkoj, upravo priča o državnom udaru, da se znaš. Zanimljivo je da je Angela Merkel, recimo, nikada, iako ona sastavljala kao kancelar vladu, tako, zvanično, naravno, pošto potpišete kancelar akte, sa Amerikanci, Britanci i Francuzima, da uopšte može to da radi. Zanimljivo da Angela Merkel nikada nije bila član CDU-a.
to iz mene dobro? Nikad. Žena nikad nije bila član CDU-a. Jeste bila član SED-a, Honeckera i to, ali niko nije bila član CDU-a. Ona je fizičar po struci i otac Angele Merkel je neki luteranski, protestantski i tako dalje, koji je u školi KGB-a Putinu predavao istoriju religije. A jel da, eto mi. Ne čudi me da ga je učio. A ceo nacizam je počeo u kafeu Schopenhauer u Beču 1917. godine, kada su general Sebottendorf, Haushofer i još jedan nemački orientalista slušali Mariju Oršić, čuvenu rusku agenticu, da, visoko, to je, kad Hitler nije znao da je Hitler, on je još bio na frontu, ta 1917. To je bio taj sastanak, a ova dvojica su bili u vojno-obaveštajnoj službi visoka, koja je posle regrutovala Hitlera. Oni su posle njega doveli, oni su volili pivo, pa sedeli zato u pivnici bavarskoj. Hitler niti je pio, niti je jeo meso, niti je pušio. A šta je radio u pivnici? Ja da moram tamo da bude tako. Kad gledate, to je ezoterijski, Nemačka je praktično još od osnivanja, znači od 1861. godine, kada je Gesunder, ili kako, poslanik, von Bismarck, koji je bio poslanik Pruske u Sankt Petersburg. On je došao odavde i počeo... Ko je po majci bio srpski? Srbin. Da, šta drugo, mi smo se uvek bunili protiv Rusa, pa još od Bismarcka. I on je došao da ujedinjuje Nemačke knježevine 1861. i 1870. Znači Camillo Cavour ujedinio Italiju, tra-la-la, Piemont, i sledeće godine ujedinjenje Nemačke. Ko je proglašeno gde? U Versaju. U Versaju. Zašto? Jer je Napoleon III. Bio ruski čovjek. I tako da je. Čujte, to kad gledate vi malo ezoterijski, onda vidite da se to sve preslikava na istorijske događaje, a onda politika je posljedica toga. Tako da Nemci od početka su pod ruskom kontrolom. Ali kad pogledamo Nemce, mislim kako su se instalirali njihove aristokratske porodice i u Engleskoj, i u Španiji, i u Italiji u krajnjoj liniji, i u Rumuniji, i u Bugarskoj, i u Grčkoj, ili tako, osim kod nas. A da ne kažemo, e sada oni kažu do duše da su se oni instalirali i u Rusiji, znaš, od Petra Velikog. Ili od onoga... Pa uzmite Dostojevskog, svi lekari su Nemci, sve ove guvernante su Francuske. Da, ali, ja sam pogledao bio malo te Nemice koje su se sa tim ruskim carim onako generacijski uvek ulazili u brak. I ja nisam našao nijedno od tih 3-4 koje sam pogledao, nisam našao nijedno od tih Nemica, okej. Okay, ali nisam našao nijednu Nemicu koja nije u stvari bila Srpkinja. I Katarina Velika je bila Srpkinja. I oni su zato i vrlo lako učili ruski. Oni su svi govorili srpski. Mislim, taj srpski. Ta varijanta. Leibniz je bio lužički Srbin. Niče. Friedrich Nietzsche. Sve su to lužički Srbin. Nietzsche? Da. Tako da, u stvari, Nemci, pošto sam ja tam bio preko 20 godina, imao sam prilike da upoznam razne Nemci iz raznih slojeva, recimo. Ajde da kažemo da upoznam ili da imam neke iskustva ili da ih znam. Kod Nemaca dosta, to je moje lično iskustvo, dosta jednostavno u stvari. Oni ne vole da se mešaju, ali vole da se mešaju sa Srbima. Znači sa Srbima nemaju nikakav problem da se mešaju. Ni s muškarcem, ni sa ženom. Znači Srbi su fenomenalno došli. Pod jednim uslovom do duše, a to je da kad se ti pomešaš sa njima, kad uđeš tutor, da ti podržavaš nemačku kulturu. Znaš, onda si ti, znači, ono zvezdica ovako, levo, desno, čak ima i nekih svedočanstava, da recimo ovi Srbi koji su bili, na primjer, tamo na prirodnom radu, tamo na nekim imanjima, da je bilo čak i, dok su njihovi muževi, ili tako, bili možda na ratištu negde, gde god, da li ovde, da li u Ruskom frontu, gde već. Čak šta više, nije se gledala uopšte popreko na to da ta Nemica koja je ostala rodi dete sa Srbinom. Tako da, u stvari, ima ih nenormalno mnogo koje su vanbračno, u stvari, dok su im muškarci bili na ratištu, bili Srbi. I sad će neko da pomisli, su Nemci da promiskuju teta narod, naš muž nije tu, pa su tamo neki radnik iz Srbije došao, pa su na kresta s njim. Nisu Nemci takvi. Znači, to mora da bude ipak nešto što je malo i podržano
drugo i ti muškarci posle toga su se vratili i nisu pravili neki problem oko toga što su postali tate, tako dok su bili na frontu. Tako da, to jeste jedan projekat tog mešanja, to je, pretpostavljam, jedan deo projekta tog projekta Lebensborna, koji su takođe radili ovi Wirtschafts von der Skies, je tako, kad su prelazići na ovu ratnu ovaj privredu, i ovaj, u tom Lebensbornu ima jednostavno to da ono što je dobro došlo iz Volte, ono što nije, ajde da negde sklonimo, a ono što baš ne valja, to ćemo da uništimo i molim lepo. Tako da, Nemci nemaju taj problem, tu malo potišu na Šiptere i na ove Turke, znaš, oni isto vole tako se mešaju sa nama malo da poprve ove. No, da šta je, Nemci su uvek prigušena nacija koja su imali najveću i muziku, Bach, ne znam, Mozart, pa onda imali su veliku fiziku, cela fizika je nemačka sve do Oppenheimera, jeli, sve do atomske bombe, to je sve nemačka. Onda ovaj, imali su i veliku književnost Tomasa Mana, recimo, koji je bio jako protiv nacizma i napisao je u stvari i knjigu Dr. Faustus, to je knjiga da je zapravo Nemačka prodala dušu Mefistofelesu đavolu i zato ušla u Drugi svjetski rat i tako dalje. Mislim, hoću da kažem da Nemci danas praktično u ovom segmentu, znači kauzalni nivo, zatim mentalni nivo, pa Boga mi čak i astralni, oni, pa da ne kažem i etarski, oni uopšte ne postoje. Oni ćute, pazite, njih predstavlja jedan birokrat, ovaj nesretni kancelar, koji je jedan beznačajan čovjek, koga ne bi na ulici prepoznali. Mislim, toliko, takav mu je lik. Tako da su oni u stvari otišli u totalnu ezoteriju. Ja slučajno znam da u stvari u Nemačkoj postoji jedan ceo krug koji se bavi, na primer, vremenom. Vreme koje je jedna ozbiljna tema u fizici, to se ne priznaje na svetskim fakultetima da uopšte, to je kao etalon mere, Einstein je kao dao teoriju vremena, da je to ono što vidimo na satu. Dakle, međutim, vreme u stvari je glavna zakonitost univerzuma, time se bavi, ima neki doktor Otto Rosler koji je matematičar u Tübingenu. I tako da, međutim, oni su totalno sklonjeni sa ove gornje, mislim, scene sa bilo, oni nikakav uticaj praktično nemaju na politiku svog naroda. Možda su isklonili Amerikanci, pošto su oni pod opsadom i danas, mislim, od drugog svjetskog. Amerikanci, prijatelju, ne postoje uopšte. Ne postoje američki narod, ne postoje. On je proksi, Amerikanci su proksi. Mogu nešto samo da vam kažem, bazite ovako, evo, šta je plan svjetske vlade direktno, vidite. Da se sve zemlje koje ne pokrivaju teritorije svojim narodom rastave, jednostavno dekomponuju. Prva je bila Sovjetski savez, ne postoji sovjetski narod, doviđenja. Druga je bila Jugoslavija, ne postoji jugoslovenski narod, doviđenja. Treća je bila Čehoslovačka, jel postoji čehoslovački narod, ne postoji. Evo Ukrajina, ima li ukrajinski narod? Pa nema ni ukrajinskog naroda, naravno, jer ima američki narod, nema, jer ima kanadski narod, nema, to će sve da se dekomponuje i to je sad takav proces. I Trump je u stvari ta udarna pesnica vojne ezoterije američke za razbijanje. A šta će sad da bude od Ukrajine? Znači, Ukrajina će da bude ovaj deo gde su Rusi sad zauzeli, to će biti Rusija. A ovaj drugi deo će da uzmu Mađari i Čekaj, vama nije sumnjivo da jedan Jevrejin brani nacista. Čekaj, Zelenski je Jevrejin, ustoj glumac. Pa to je vama uverljivo. Mislim, i on vodi rat, pa to je vam pameti sve što se deli. To je čista predstava. E, sa što narod gine. Narod umiri bez rata, znate to. Aristokratski kad se gleda, Rusi gledaju isključivo to aristokratski, onda je važan cilj, da se ostvari cilj, cena i žrtve se ne računa. Koliko košta, košta. Oni su tako izazvali Hitlera da ih napadne i onda su ušli u Berlin, u Varšavu, u Bukurešt, svuda, to mogu da vam pričam. Ja sam proučavao to, 30 godina proučavao rusku politiku, odnos recimo Rusa prema nama, pa to je cirkus kakvi smo mi, da kažem, ignoranti, lepa reč, neznalice, ništa drugo, ništa drugo. A šta s ovom pričom što kažu da su Rusi bili glavni ti koji su rasturili Jugoslaviju? Pa nego šta su, pa eto vam nego sin generala Ljubiša Ristić, šef ovaj Jula, jeli, koja je engleska instalacija, Jul, Mira Marković, to je rusko odelenje engleske službe, to nije ruska služba, zato su posle svi
Doduše, odneli su 4 milijarde u Rusiju, pa su ih oni zaštitili, nije to problem. Nego hoću da kažem, Ljubiša Ristić, evo to vam direktno, pa onda onaj drugi general Blagoje Grahovac, to je ta američka linija, ali Amerikanci su štitili Jugoslaviju, davali pare Titu i tako da je. E, oni, eto, pitajte njih, pa ćete čuti detaljno kako su generali, jer ne, nije drugi niko mogao, jedino su oni imali moć da rasture Jugoslaviju, pa šta je bio Tuđman, general, jer ne, jel da. On je radio za Rusku vojnu obaveštajnu službu, a ovaj drugi mesić za KGB, to su dve, za civil, za crkvu. Da, ali bez tajnih službi u Srbiji, mislim, u Jugoslaviji tadašnje ne bi moglo ništa da se odradi, znači tajne službe su bile... Pa koji tajni službi, znate ko je osnovao jugoslovensku tajnu službu? 1943. Tito i Politbiro, on mi je lično pričao Milovan Đilas, lično meni, ja sam ga poznao godinama. I slušajte, i kaže, mi smo tada videli da ne može ona kraljevska služba, još je Draža Mihajlović koristio kraljevsku službu, on imao DM organizaciju u Beogradu, sve vreme rata, koja je bila vezana i na Englesku i na Francusku, jer je Draža završio, kao što znate, Saint-Cyr akademiju vojnu zajedno sa De Gaulle, on je u istoj klasi. I sad šta, oni su onda poslali Beri i Staljinu pismo molbu, da se osnuje služba, pa kominterna, komunisti, ali da im se osnuje služba. I onda je Berija poslao agente. Postoji film koji se ja gledam, imate ga u kinoteci, samo se ne prikazuje. Film gde vidite te sve ruske agente i vidite ceo taj politbiro, svi su dobijali onda zadatke. Znači, kad su oni došli, mi su osnovali OZN, Odelenje za zaštitu naroda. To odelenje je bio i nad vojskom i nad civilnim sektorom, a posle toga je postalo vojno kontraobaveštajna služba, vojna se razvila iz OZNE, a s druge strane UDBA. I to vam je to. I to do dan danas vlada, prijatelju, to su ti neformalni. Nije se vlast promenila u tom smislu uopšte. Pa isti su ili, odnosno nazadnici. A Tito je podelio dužnosti. Ranković je bio američki, kao Srbin, pa Srbi kao vole Ameriku, onda ovaj Kardelj je bio ruski, Bakarić je bio, ovaj, kako se zove, vatikanski, a Krcun je bio engleski, eto, to vam je, to, i tako da, mislim... I to do dan danas stoji. Pa, do dan danas samo sve nastavlju, pa biološki ode, ovaj, a on ima investituru, on uvede drugoga, eto, to je, i to je, tako da i dan danas vlada ozna. 70. godina Rusi su reformisali svoju službu, jer je Gorbačov koji je bio vanbračni sin Andropova i kome su ovaj na čelu, ne znam da li ste to videli, sećate se Gorbačova kako izgleda i sećate se da je Gorbačov ima istetoviranu Ameriku na sve čelo, pa pogledajte, to je kao što ozbio, pa da. I onda on je bio šef odelenja za dezinformisanje u KGB-u, vrlo visoka funkcija, to su najinteligentniji ljudi, dezinformaciju je teže napraviti od informacije, informacija kaže šta sam čuo i vidio, a dezinformaciju treba da uverim protivnika u laž, pa to su... To sada rade mediji. Jeste, i najveća dezinformacija istorijski koju uradio Gorbačov je rastavljanje Sovjetskog savjeza, to čista laž, nikad Sovjetski savjez nije rastavljen, samo je promenio formu i to je sad BRICS. Pa su sad uključili i Kinu, to je novi Sovjetski savez. Sad naravno nije više ono, ne može vojskom da osnuje Kinu, Indiju, ne može, ali preko ezoterijsko, da kažem, službenih i ovaj i ekonomskih veza mogu, jer oni daju gaz Kinu, recimo tako. Znate, to je jedina zemlja u svetu koja ima pozitivan skor sa Kinom u trgovini, samo Rusija, nijedna druga zemlja na svetu. Druga energija. Pa dobro, zašto, ali ima. I ako se plaše jedan u drugog. Ma kakvi, nemaju granicu, znate, grof Sava Vladislav, ja sam tri godine... Pa naš čovjek, grof Raguzijski, trgovac, ali iz Dubrovnika, e, on je bio i kum Petra Veliko, kao što da. On je osnovao prvu rusku obaveštajnu službu i to preko trgovaca u Turskoj i u Francuskoj. Tako je to sve krenulo. I onda je on, na poziv Katarine prve, nemate, koja je nasledila Petra Veliko, onda je ona njega ovlastila da on bude onaj koji će da dogovori granicu s Kinom. To je granica koju on ugovorio 4000 km. Na toj granici danas nemate ni jednog carinika, ni jednog vojnika. To je otvorena granica. Dakle, Kina koja je dva puta reprogramirana. Prvi put marksistički revolucijom, a drugi put kulturnom revolucijom. Ona je u stvari vojno, strateška i ekonomska poluga ruske vlade. Direktno.
Zar ne sarađuje Kina s Amerikom, mislim, da je Amerika podigla tu Kinu na taj nivou? Ljudi nisu uopšte obavešteni, da sam zapanjen na pitanje. Pazite ovako, Trump kad je bio predsjednik, on je otišao u Severnu Koreju, to sećate. A šta će on u Severnoj Koreji? Zašto? On je otišao da ponudi sledeći deal. Da, ceo dug koji Amerika ima Kini da se obriše, a oni će povući vojsku iz Južne Koreje i Južnu Koreju predati Severnoj. I to je Trumpio, jer je srpski jezik fantastičan. Trumpio Južnu Koreju za dinar, nema više duga. Jer ko pominje dug Amerike Kini? Niko to više ne pominje, jer ga nema. Znači, ipak Amerikanci nisu u toj igri. Amerikanci, u kakvoj su jadni igri Amerikanci? Pa evo, Texas im se ode, pa sad da vidite vi šta će bude s Amerikom. Jer Amerika je na programu SFRJ, isti program. Prvo se uništava predsjednički sistem. Jel' tako, kad je umro Tito ovde, onda predsjednički sistem sam od sebe, da kažem, uništen, ili umro glavni šef. Ostao ono oktopod, ono predsjedništvo od 8 ljudi, gde su Bogićeviću platili 2 miliona evra direktno, eno ga živ sedi dan danas u Bosni, da glasa tako da predsjedništvo ne izvede vojsku da sačuva Jugoslaviju, tako da. To je onda bilo relativno jednostavno. E, i oni su u stvari u Americi. Imate predsjednik Amerike koji je star, koji je u sto potpuno izlapio. Drugi predsjednik je pred zatvorom, to je Trump, a treći je crnac. Pa da vidite predsjednika Amerike tu. Četvrta je žena u projektu, to je Hillary, mislim, fan pameti. Či unište predsjednički sistem, kao običan Amerikanac, šta vi vidite? Pa vidite da nema tu zemlji, gledate svog guvernera, svoju porodicu, pustiti Ameriku, gde nema jak čovek kao predsjednik. A još nešto da vam kažem i završam. Dva podatka. Prvi podatak je sledeći. George Bush, ovaj, mladi George Bush, on je 15 dana pre kraja svog mandata otišao obukao pončo u Peru sa ovim raznim peruancima i sa svim ovim predsednicima. Bio je ovaj, kako se zove, iz Bolivije, ovi oni. I oni su odlučili da kad se ukine dolar, da se uvede Amer kao valuta za Južnu i Severnu Ameriku zajedno. Jer u stvari rastavljanje Američke federacije, to znači ujedinjenje celog kontinenta, tu će biti ekonomski bum, politički ih rastavljaju, ne ekonomski. To je suština te operacije. I na kraju još jedan podatak, vidite, oko 20 miliona Rusa ima u Americi, pravoslavaca i tako dalje, to sve kontrolišu Rusi, to nisu mužici, to su išli ljudi koji su imali, da kažem, i obrazovanje i kapital, jer je veliki deo kapitala Romanovih prebačen 1911. do 1914. i 1913. su time osnovane federalne rezerve, sa kapitalom Romanovih. To zašto? Zato što u 19. veku Helena Blavatski, tamo u Filadelfiji, zajedno sa pukovnikom Okutom, koji je posle bio i general, i ministar odbrane SAD, ona je zajedno s njim osnovala tu vojnu ezoteriju, koja je u stvari vlada, čiji je Trump predstavnik, direktno. To je predstavnik vojne ezoterije. Znate zašto to kažem? Zato što imate, ljudi stalno govore o duboka država. Duboka država to su financije, postoji dublja država, to su religije i službe, i najdublja država to je vojna ezoterija koja je iznad zakona. U svakoj državi na svetu je vojska iznad zakona. Ali te globalne korporacije koje, taj BlackRock, Fidelity i tako dalje... BlackRock, pa šta je BlackRock? Našta vas asocija, kažete BlackRock? Crna stena, znači... Kaba. To je muslimanski kapital kojim radi u komunistima. Pogledajte gde je najveća džamija, ona je u Moskvi, tamo sa pravoslavno-muslimanskim elementima. Pa znate šta je ona treća, ona na krstu ruskom, šta je ona treća, to je polumesec, ona treća preča. Pogledajte kako oni to tumače, crkveni teolozi, recimo, Dugini. To je, mislim, oni su zauzeli svet, ljudi toga nisu uopšte, koliko vidim, svesni. Ne, Srbiju to već nema veze. To je smešno. Vučić mora 30.000 da daje evra ovome Bocanu Harčenku, a Bocan Harčenku je najniži u celom sve koji ga podržava onako javno, mislim, i sramotno. Ali to je takva, takav je naš položaj, nažalost. Mislim, kao naroda i kao države. Mi nemamo ništa ovde. To zbog našeg brojnog stanja? Zbog brojnog stanja Srba ili uopšte što nemamo nešto? Zbog budalaštine, pa brojno stanje je manje u Luksemburgu, ali ima nekoga i negde, i u San Marinu, i u Monaku, ali neko nešto
zna, mislim, ovo u Srbiji ne zna niko ništa. Mislim, ovo je u stvari rodovska zajednica, ona je država uopšte. Čak ni plen, Crnogorci su plen, oni se, zna se, zna se ko je ovaj, poglavica i zna se ko je Vrač. Amfilohije je bio Vrač, Milo Poveca, sad su zamenili, pali su na niži stepen, ali su se održali. A mi ništa nemamo, prijatelj, imamo Anu Brnabić, bre, pa mislim da neko, da neko vidi šta se ovde dešava. Mislim to van, van, van pa, a još gore opozicija, ona je gore, jedina koja je gori od vlasti je to opozicija, to se slaže. Pa oni su totalno prodani i, ovaj, i u stvari su odvratni kao ljudi lično meni. Mislim, zato što ja ne volim ljude koji nisu samostalni u svom razmišljanju. I koliko toliko, da zauzme javnu funkciju, a da služi nekome protiv naroda, na, na, čije funkcione, to je nemoralno onako najdublje i to se karmički plaća njihova, njihova sudbina. Nego da vam kažem šta je podatak i kraj priče, to je sljedeće. Ko je vlasnik vojno-industrijskog kompleksa u Americi? To su 51,6%. To su vlasnici Amerikanci ruskog porekla. Na ratu u Ukrajini direktno Rusiju u Americi zarađuju. Eto, kraj priče. Toliko. E, može još nego, ne znam. Toliko prosto. Pa sve, uvek je jako sve digitalno. Kosmos, ne, ne. Znate, nema statistike, verovatnoće i stohastike u prirodi, nego je sve apsolutno tačno prema zakonima. Ako znate zakon, ako ne znate zakona, e, onda računate statistički, pa verovatnoće. A inače, znate zakon, znate onda ishod unapred. Nema tu. A ovo što se kod nas dešava, ja lično mislim jedini način, ali zaista jedini način da se ovo na neki način prekine, jeste da se dogovorimo sa engleskom kraljevskom kućom i ruskom vojnom obaveštajnom službom, ne sa ruskom crkvom, oni su, znate zašto je ruska crkva nas pustila niz vod? Prvo, evo pitanje, pitanje, da li znate ko da postoji albanska pravoslavna crkva? Jer znate da to postoji. Ok, u ovom trenutku, u istočnoj Albaniji, grade 60 pravoslavnih crkava. Evo dok mi sad pričamo, 60 crkava. To niko ne pominje ovde, ne, oni se bave nekim glupostima. Pa kod nas je medijski prostor kompletno zaražen budalaštinom. Nemate nijednu, nijedan pravi, u stvari, ovaj podatak. E, imate veliku rusku crkvu u Tirani. E, ogromna, divna ruska crkva koja imate, imate ispod zemlje, koliko i nad zemljom, to radi fantastično. Dakle, albanska pravoslavna crkva je pod ruskom, pod moskovskom patrijaršijom. Pa gde će da idu svi ovi naši sa Kosova? Pod moskovsku patrijaršiju. O tome se i to zna Albin Kurti, to znaju Albanci. A ne znam da li Porfirije, verovatno zna, ali je pokvaren do srži. To, to je, on, on je jedan od najgorih, on je kakav Vučić. Vučić je, ne, ovaj, ovaj. On je francuski iz Kovilja, to je francuska linija. Francuski agent, to nisu naši uopšte ljudi. Ni Vučić nije, Vučić je američko odelenje engleske službe. Ne, ne, on ništa sa Srbijom, on sluša preko Blaira. Blair koji je ovde u stvari poverenik te svetske vlade, a dozvemo, to je taj zapadni deo, pošto Rusi rade samostalno ili se dogovore direktno sa zapadnim ovaj, ovim gazdama, pa onda preko zapada sprovode svoju politiku ovde. I stalno nas podmetnu lepo pod NATO, onda nas NATO ovde udari i onda oni kažu, eh, kaže, žao, i onda plaču s nama. 99. Jelcin bio pijan, ne samo on, nego ceo Kremlj bio pijan, nisu ni znali da nas bombarduju. Dok se to sve završi, oni se otreba, kaže, da, kako su mogli, kaže, to da radi. Mislim, Rusi su ono foliranti, pa čuli ste za Potemkinova sela, pazi, cela njihova politika, u stvari, to je jedna genijalna folirancija istorijska, nije to, nije to prosto laganje, ma kako? To je laganje iz razloga istorijske svesti, a ne političke. A da li se nekad ta folirancija da ih košta i države i pa neće, i zato što svi im ulaze u varijantu. Pa kako da ih košta? Pazi, je li Hitler njih napao? Jest. Pa to je njima bi trebalo da uđu u Evropu. Da ih napadne Hitler, onda je bela karma. Vi mene napali, ja se branim. Pa sam onda ušao u Berlin, pa sam ušao u Varšavu, pa sam ušao u Prag, pa sam ušao u Bukurešt, pa sam ušao u Sofiju, pa sam ušao u Beograd. Sve u odbrani, prijatelju, sve braneći se. Do, tako misija aristokratija. Do Beča i Berlina. Pa razvojeno. Do Beča i Berlina su došli. Pa da, pa kako je počeo rat u Ukrajini? Tako su oni došli u Odesu, spali 40 Rusa tamo u onome, e to sad.
Ali, sad će Rusi da vod, kad zamene Putina, doći će vojni neki koji će da kaže šta je ovo, kao što je došao Hruščov i rekao Staljin, pa to je najgori čovjek na svetu i nastavi istu politiku. Posle on uništio Mađarsku, 56. ušli tekovce. Mislim, sve to tako, pazi, velika sila, ona ima, ima taj... Mehanizme. Pa i mehanizme i ima, kako je rekao, prostor za to i da kažnjava svoje i da nastavi politiku osvajanja na malim zemljama. A mi... Ovo je za vas. Smo, bojim se, napravili najveću grešku ujedinjenjem, ja ne znam, mislim, čekaj. Ujedinjenje, kralj Aleksandar, Mihajlo Pupin i vladika Nikolaj Velimirović, svi bili za ujedinjenje, za likvidaciju Srbije i Crne Gore. Ne možemo mi da se bunimo. Znate, u Prvom svjetskom ratu oko 80.000 Bosnanaca se bilo na Ceru i ovamo. Ovi su ih zvali Unzere Bosnijane, naši Bosanci, to je glavna udarna bila protiv srpske vojske. To mi sve zaboravimo. I sad kao Bosna je ovome. Ja, ljudi, mislim, ovde što je laž. Pazi, ovde nije prosta laž, nego lažna laž, lažna laž. I onda od te laži vi ne može uopšte da prođete u neki pravi podatak. Konkretno, recimo, šta se laže onako javno? Da je Kosovo srpsko, to se laže na sve strane. Onda prodaju se diplome. Laže se o rezultatima izbora, ovdje se sve laže, mislim, nema u stvari, nema istine. Tako da, ja recimo, na primjer, kad hoću da znam šta će naši da urade na Kosovo, ja onda uzmem albansku štampu, ne srpsku, ne srpska laža. A da li je Aleksandar Karađorđević u Marseju ubijen zbog ideje da ujedini sve Slovene? Ma kako je, on je ubijen zato što je sa Hitlerom imao tajne pregovore. Pa je mu Gering bio na sahrani, tako da. Pa da, Gering i ovaj... Pa Aleksandar je pogrešno procenio da je veza Rusa i nema... To može kao kod mafijaša da bude, znaš, ovaj... Oni koji tu bio dođe ti na sahranu, ili da? Ima i to najveći... Najveći bubu. Najveći... Ovo je donesa cveće, najveći. E, Aleksandar, pa čekaj ti, Matej. Dođe da vidim da li će ovo završi. Najveći venac. To je tačno u filmovima. Ja sam tu, ti nisi. U filmovima je to tako. Međutim, vidim da vam kažem nešto. Imate roman ovog Ante Pavelića. Lepa plavka. On je napisao roman. Ja imam taj roman, u vam pošalj. 1934. Ante, pa znači, je poginuo Aleksandar, jer je ubijen Aleksandar. 35. izlazi roman, znači odmah godinu dana posle toga. Ante Pavelić je u Parisoaru, Večernjem listu francuskom, izlazi u nastavci, gde on priča o lepoj plavuši, to je Marija Ošić, koja dolazi iz Čikaga i donosi pištolj koji on daje ovome Vanču Mihajlovu, pa ovome Georgijevu i tako sve. Ne, nije to. Ja vam kažem, ko je ubio Aleksandra? Pa Rusi. Ko će ga ubiti? Zapravi, ne, ali do kraju, dok se to sve na kraju, oni kažu... Nema veze sa Nemcima. Nema veze sa Nemcima. Ubistvo. Sa kim? Sa Nemcima, znači da je, kažu da je baš Gering učestvovao, znači u organizaciji. Gering je ruski čovjek, 1923. ima film, ja ga gledao lično, na holandskoj televiziji sam gledao film gde je Gering zajedno sa Tuhačevskim, 1923. nema Hitlera još, kakav Hitler je. Hitler još tamo radi kao doušnik vojni, oni su nje, on je počeo vrlo nisko, on je počeo kao Hitler. I ovaj... Gering sa Tuhačevskim, vežba na Krimu, film sve lepo snimljeno, ovaj padobranski desant, jer Gering je bio u ovaj jedinici Crvenog barona i tako da je, on je posle, kad je završio se Prvi svjetski rat, Gering je taksirao, to znate, on je imao neki avion, su mu dali neki polovnik i on je taksirao razne biznismene. U stvari, i onda je on naišla oluja, vozio je nekog u Štokholmu, u Švedsku, i onda se spustio na imanje jednog grofa, i to je onda Kari, njegova prva žena. Posebna priča, to je nije ruski ezoterijski čovjek, jej. Znači, imamo ovde Zvonka Stojkovića, on će da objasni to, kako to funkcioniše ezoterija, zašto je toliko jaka ezoterija. Pa svako je imao svog ezoteričara. Hitler je imao... Isto koji je advokata, svakog... Jan Hanušen. Jeste, tako. Jan Hanušen je bio Hitler. Jeste, jeste. Jan Hanušen je služio Hitleru kao ezoteričar, a Wolf Messing je služio Staljinu. I Hitler je ubio posle Jan Hanušena, kad mu je
rekao da će da izgubi rat, a Stalin, pošto i on bio ezoterik, rekao je, ako uspe da dođe do mene, do Bog Biroa, prihvatam ga na razgovor. I on je prošao sve te ušao i došao, i on ga vratio ponovo nazad da mu kupi cigare i da se vrati, da se uveri da on je stvarno sposoban da može da mu veruje. I Wolf Messing je to uspeo. Znači, sve države, svi veliki ljudi imaju svog savjetnika za tu stranu. Znači, za zaštitu, za otvaranje pogleda, za strategiju, svi koriste to. Mislim, neoficijalno. Vučić jadan, on je bio na jednom brifingu u Tavistok institutu. Pogledajte kako on govori, to se zove kontrarne suprotnosti, međusobno zavisne suprotnosti. Bilo šta da priča, on kaže i da i ne. I to tako da uslovi da sa ne, a ne sa da. Znači ako da, onda ne, a ako ne, onda da. To je drugo, to je disocirano mišljenje, da vi ne možete uhvatiti logiku događaja, da predvidite bilo šta. To se uči na Tavistok institutu, gde je zaposleno 60.000 ljudi. Mislim, to je velika jedna firma koja radi po celom svetu. Studiranje mozga i sve što se tiče te mentalne strane. A zar nije to jednostavno obdarenost i poštovanje u politici? Ništa tu nema slučaju prepušteno. Ne može, pa tamo. Znate šta je rekao Čečer? Kaže, politika je suviše važna stvar da se prepusti narodu. Pošteno. Pošteno rečeno. I to što mi odlučujemo u politici, to je već stavljeno u usta i u mozak s tebi, da ti tako odradiš kako je on pripremio taj govor. Sigurno, sigurno. Onda se radi subliminalno, onda pobijate mu 10 dece i sad ne zna se zašto, sad sve kao nema veze u stvari, to je podsvesno. Znate šta je ovo u Ribnikaru? Prvo, ko je Vladislav Ribnikar? Vladislav Ribnikar je osnivač Tanjuga, ruski agent, direktno Kominterna. I sad pazi, u školi koja se tako zove, da si se jedan potpuno naoko besmislen zločin, nešto vrlo čudno, ali šta je subliminalna poruka toga? Pa nemate budućnost, bre, pobit će vam decu, bre, sve. To je podsvesna poruka narodu, kolektivnoj podsvesti naroda. Od koga? Pa svetske vlade. I koja je reakcija na tog naroda? Koja je bi onda reakcija bila tog naroda? Reakcija nikakva. Država protiv nasilja. Prišla lažnoj opoziciji da šeta ulicama. Ništa. Reakcija je... A to nije reakcija naroda, to je reakcija države. Pa narod ne postoji ovdje, gde vidite vi narod ovdje, a ne nikakav narod, ovdje vidim jednu grupu pojedinaca koja pokušava da se spase bekstvom iz Srbije ili korupcijom, a ne ništa drugo. Nikakvu organizaciju, gde vidite vi neku zdravu organizaciju poštenih ljudi, pametnih također, koji imaju neku, ovi recimo mi, na primjer, ja ih zovem MI6, MI6 zato što ima 6, ali kaže nije, Ljepojević kaže njih je 7, e pa taj 7 je ruski, nije engleski, zato gdje se zavitlavao svojim Stanojević, a Stanojević on ima nekakve rublje u džepu, znaš, predstavlja se kao ruski, a ratni dobitnik iz Kijeva, ima kuću tamo i to ne može biti ruski, radi u Kijevu, da, da zarađuje, pa mislim ovdje je strašno, hoću da kažem, je toliko sve smešno, nema nikakve ozbiljnosti, neke pameti, neke, da kažete, evo ovaj čovjek nešto, i Nestorović koji je siroma služba tamo koja bavi se toga, ne piše. Tako da u stvari, i to je recimo jedna opcija bila, da se pokrije, informatički da se pokrije mogućnost da se stvarno stvore neki intelektualci u nekoj sobi da nešto smisle i da predlože. A onda ne smete ići na izbore, nego morate ići nezavisni, kakvi izbori u ovim uslovima to vamo. Ko da idete na izbore 37. u Nemačkoj, kao idete sa idejom pobjede. Nemci su sada ovo što se dešava između vlasti, zvanične vlasti, znači SPD, to je zeleni pre svega, je li tako, kao predstavnici globalista, pa onda SPD, je li tako, kao levičari, automatski također predstavnici globalista, pa FTP, liberali, je li tako, opet kao druga, treća ruka, je li tako, predstavnika globalista, s jedne strane. S druge strane imamo AFD, alternativa za Nemačku, i imamo sada u međuvremenu Werte Union, znači od CDU-a se nastale Werte, Wert je vrednost, Unija vrednosti. Oni se sada registruju kao partija
i oni treba negde krajem februara, početkom marta da budu registrovani kao partija. Na čelu te partije se nalazi Masen, on je bio predsednik takozvanog ustavnog suda, kažem takozvanog zato što Nemci nemaju ustav još do dan danas, oni imaju Grundgesetz, to su osnovni zakoni, ne mogu da imaju ustav iz prostog razloga zato što nisu suverena država, jer su još uvek pod okupacijom, Nemci još uvek su samo potpisali kapitulaciju, a da bi bili suvereni mora da postoje i mirovni pregovori, koji nikada nisu bili. I to je i osnova zašto su u Nemačku i dalje tako američke trupe stacionirane, engleske trupe stacionirane, francuske trupe stacionirane, Rusi su se povukli, bili dobro. I sada te dve nove partije, AfD, ali tako već postoje neko vreme, i Werteunion. Werteunion, recimo, je rađena su istraživanja javnog mnenja i oni bi sada, kada bi bili izbori, po tom istraživanju u Nemačkoj, oni bi dobili u zapadnom delu Nemačke negde oko 15%. 15%, a još nisu niko partija registrovana uopšte. A AfD je jača na istoku, znači istočno Nemačkoj, i tu sad već dolaze do 30 nekih posto. Vidjet ćemo, tako da zajedno oni idu na to da već bi imali negde oko 40%, što nije 50%, za sada, ali sve vreme ide na gore, gore i to rapidno ide na gore, ovo je podrška stanovništva tema dvema partijama. I sad se postavlja pitanje, dobro, a gde se oni razlikuju od ovih globalista u članju Nini? E sad, kad se pogleda, znači, ta struktura tih ljudi koji podržavaju AfD trenutno, a po svojoj prilici i struktura ljudi koji podržavaju tu zapadnu varijantu AfD-a, Werteuniona, to su porodice koje su svojevremeno bile, eto, u tom Freundeswirtschaftskreisu, je li tako, koja je bila jedna ekipa ljudi koji upravljaju privredom, jel' tako, i koji su svoje vremenu Hitleru pomogli, to jest uradili za njega, nisu pomogli za njega, da oni pređu na tu ratnu privredu. E sad, drugim rečima, može se reći u suštini da su to potomci, pošto su to deca i unuci, nacista. Međutim, i nacisti nisu nastali ni iz čega, nisu nastali na osnovu nečega. Nisu se oni pojavili tek, ne znam, 20. 30. 33. godine. Znači, oni su na osnovu nečega, jel' tako, razvili taj program, kako ga mi poznajemo, a taj program u suštini, odnosno ta kultura, sad tu možemo da uđemo, ne možemo, nego to je definitivna ezoterija, to je kultura nemačke kulture. Znači, nemačka kultura je osnova nacizma. Nemačka kultura je ne svetonazor, znači, ne obuhvata sve, nego obuhvata samo njihov kult. Kult je već sužen u ovom svetu nazora, a ura bi mogao da se uzme iz slovenskog, srpskog, tako, ura je vreme, znači, vreme kulta. Znači, kultura je jedan deminutiv od svetonazora, ako ćemo tako da tumačimo, na osnovu nekih parametra. E sad, ta kultura, nemačka kultura, možda da uzmemo i englesku kulturu i neke druge kulture, ajde ostavimo kod ovih evropskih kultura, ta kultura se zasniva na tome da Nemci smatraju da su oni jedna nadrasa, to su smatrali i pre nacizma, da su nadrasa, i da, pošto je tako i Churchill tako koji spada u suštini u isti taj kulturni milje, kaže ne bi trebao sad narod o tome da odlučuje, međutim, neko bi trebao da odlučuje u Nemačkoj za narod i da pomogne narodu, tako da oni budu u stvari ti koji će da iniciraju taj novi svetonazor, ne samo u Nemačkoj, nego u svim. I ta nemačka kultura još pre nacizma je bila dosta jednostavna. Svi narodi koji pristaju na nemačku kulturu su dobrodošli. Oni narodi koji ne pristaju na nemačku kulturu, znači i Japanci ako pristaju, i oni su čak i dobrodošli, svi koji ne pristaju na to, oni treba da nestanu, jer sve druge kulture vode ka rasulu, ka haosu, a jedino hijerarhijsko ustrojena država, a hijerarhija razume da ima neko ko odlučuje u mesto nekoga. Kako će Nemci da izađu na kraj sa Turcima koji ne mogu da prihvate njihovu kulturu? Koji je to problem i koji problem stoji ispred njih?
Nemci imaju jedan još, čini mi se, čini mi se, ovo da razmotrimo, mislim da sad ja ne dotira nešto, nego da zajedno razmotrimo da li jeste ili nije tako. Nemci imaju jedan ogroman problem, a to je što Nemci kao narod, oni bi zaista hteli da ta nemačka kultura opstane i da da svoj doprinos svetskoj civilizaciji, odnosno i da bude ta svetska civilizacija. Međutim, Nemci koji su i vojno i ekonomski okupirani, oni ne mogu mnogo toga da urade. Tako da Nemci pokušavaju u stvari da dođu u situaciju gde bi bili u jednom prolaznom, prelaznom svetskom uređenju, gde i njihova kultura može da se takmiči možda sa nekim drugim kulturama, u ovom slučaju konkretno sa srpsko-ruskom, ajde kažemo kulturom, kako oni to vide, i da u tom vremenu gde njih niko ne dira, što bi bio taj multipolarni svet o kome pričaju, tako, ovo što bi bio taj BRICS plus 17XYZ, jel tako, da oni tu imaju vremena, da oni sa svojim sposobnostima, oni veruju u svoje sposobnosti, da mogu da iznedre nešto što će tokom vremena da se pokaže kao superiornost u odnosu na dostignuća tih drugih kultura. Kako tehnološki, tako naravno i, jel tako, što se tiče, kako da kažem, međuljudskih odnosa, međuljudskih odnosa, znači koji su međuljudski odnosi, a međuljudske odnose treba sad država, tako da prikaže i da osposobi, znači koja su pravila, koji su zakoni, jel tako, i na osnovu toga sad ima neki zakon i sad mi imamo neke međuljudske odnose u okviru tih zakona, ovo je dozvoljeno, ovo nije dozvoljeno, a Nemci su sad ti koji su mnogo pametni i oni će sad da nam objasne koji zakon i kakvi treba da bude, da bi ti znao šta ti smeš i šta ne smeš da radiš, kako bi ti znao kako smeš da se dogovaraš sa mnom i kako bi ti i ja znali kako smemo međusobno da sarađujemo, a kako ne smemo da sarađujemo, naravno za dobrobit svih. E, po meni je to jedno suženo vidjenje stvari, jer čim zakon dolazi, onda tu nema sinergije. Jer ti i ja, ako ćemo da radimo nešto što je dobro za tebe i dobro za mene, a to podrazumeva da radimo ono što je i dobro za sve, to je sada jedna hipoteza, znači ako radimo što je dobro za tebi i mene, ali ne šteti sredini, ne šteti društvu, odnosno, ako ne šteti nikome, onda ne šteti zajednici, znači ti ja radimo nešto zajedno i to ne šteti zajednici, e onda se postavlja pitanje, a čemu nam treba onda zakon? Ta win-win situacija uvek nekom šteti. Ako nije win-win situacija, e pa vidiš, znači treba da vidimo šta bi to bilo, znači da ne bi opet ušli u ideologije, da mi opet imamo neku ideologiju gde kažemo na koji način treba sada društvo da se organizuje, međuljudski odnosi da se organizuje, tako. Ja bih rekao ovako, i mislim da je to problem koji imaju očigledno razna rukovodstva u zemljama, pre svega Evrope, ove druge ne uzimam toliko ozbiljno, zato što mislim da ne mogu da iznedre to što Evropa može, Evropa, to je beli čovjek što može da iznedri, sad ovo zvuči kao rasizam, ali suština jeste da zaista se pokazalo da beli čovjek ima tu sposobnost apstraktnog razmišljenja i ta sposobnost apstraktnog razmišljenja prevazilazi mogućnost apstraktnog razmišljenja nekih drugih rasa, možemo da uđemo u to zašto bi to tako bilo, možda neki drugi put ili u nastavku, ali u svakom slučaju taj beli čovek, on zaista ume apstraktno da razmišlja, a taj beli čovek koji apstraktno razmišlja, on onda može da projektuje sredinu u kojoj čovek živi. Znači, sredinu u kojoj čovek živi, zbir ljudi koji žive, on konstrukcijom sredine u kojoj živi, kroz tehnologiju, kroz dogovore, kroz zdravstvo, kroz energiju, on stvara okvire u okviru kojih može jedna sredina, to je jedno društvo, da se razvije. Međutim, postoje, nažalost, dogme. I te dogme, ljudi ti dogmi nisu svesni i pokušavaju na razne načine, tako da imaju što više parametra, da nađu nešto što je najbolje za većinu. Zbog toga kažem sledeće, da bi sinergija bila između tebe i mene i uopšte u zajednici, je neophodno da čovjek bude zdrav.
da bude zdrav. Ako je čovjek zdrav, ako je zdrav, znači ako se on, ako se on ni na koji način, ako nema hronične bolesti, ako se samim time njegov mozak ne propada, pošto i mozak je organ, ako mozak propada, je li tako, onda se sužava svijest. Ako se sužava svijest, onda ti ja ne možem više budem u sinergiji, nego sam ja u svom svetu, u odnosu na društvo i pokušao sebe manje ili više da zaštitim. Ti si u svom svetu, pokušaš manje više da se zaštitiš. Ja mogu da budem sužene svesti pa da budem sada da kažem, e, ja ću sada da se posvetim tome, da se žrtvujem, da činim dobro drugima slabima. Ali nije u tome fora da ja činim dobro drugima slabima. Fora je u tome da ja doprinesem da svima, da svima bude dobro. A šta bi to bilo da bude svima dobro? Pa da svi budu zdravi. Tako da bih ja rekao da je jedina ideologija, koja više nije ideologija, čini mi se da nije ideologija, nego je prirodna dinamika, jeste da radimo sve što znamo u međuvremenu tehnološki, da čovjek bude zdrav. Što znači da mi stvaramo jednu sredinu koja je zdrava. U suštini i ta tehnologija nama ne dozvoljava da budemo zdravi. A sad je drugo pitanje, evo recimo mi sad ovdje sedimo, recimo u jednoj kući, ili tako, mi sad ovdje imamo recimo lužiški parket. Taj lužiški parket recimo je lep i može se kaže da je prirodan materijal, ali lužiški parket nama ne omogućava da mi budemo uzemljeni. Ako ti i ja nismo uzemljeni sada, onda ako sad uzemo onaj kineski aparat za merenje napona, ti i ja smo pod naponom recimo do 2 volta. Ako smo ti i ja pod naponom 2 volta, onda dolazi do toga da se menja dinamika našeg genoma. Sad pitanje je, da li je to normalno da čovjek bude pod naponom 2 volta? Pa vidiš, čovjek je uzemljen, on je pod naponom od 0 volta. Znači čovjek nije pod naponom. A biti uzemljen, znači u kontaktu sa zemljom je valjda nešto prirodno. Čovjek je valjda jedina vrsta. Šumanova frekvencija je to za ozdravljenje, ali mi je više nemamo u toj količini da možemo da stanemo zdravi. I svako se individualno bori za sebe da stane mentalno zdrav. Vidi, ta Šumanova frekvencija. Samo na kratko, da li ove ti vladari senke i da te kažemo te vodeće zapadne nacije, da li su oni zdravi pa imaju taj? Ne, nisu zdravi. A kako su onda u mogućnosti da vode ceo svet? Imaju silu. Imati silu... Čekaj, ne vladaju sveta ljudi, nego kosmološki zakoni tvorca. Ne mogu ljudi da odlučuju. Kad čovjek pravi planove, Bog se smeje. Znači, kosmološki zakoni su omogućili u stvari, da njih nema mi ne bismo bili živi, za početak. E. I sad dolazi čovjek koji je počeo apstraktno da razmišlja, da li pre 10, 20, 30 hiljada godina, nema veze, i on je počeo jedan put da razvija tehnologiju, jer je apstraktno razmišlja. I koristeći i razvijajući tehnologiju, on počinje da menja sredinu u kojoj čovjek živi, ne samo čovjek, nego u kojoj se i priroda nalazi, tako. I onda jedan put čovjek, sad sa ovom visoko razvijenom tehnologijom, je došao na ideju, pa možda priroda nije idealna sredina u kojoj čovjek može i dalje da sazreva, nego ćemo mi sada da ubrzamo to sazrevanje. E, to je jedna stvar koja može naoče se dokaže da ne biva, jer ne možeš ti, a daću i primere zašto ne može, ne možeš ti sada iz apstraktne ideje koja je u vremenu, jer imaš neku ideju, imaš neko razmatranje, pa imaš neki zaključak. Znači to je u dinamici vremena. Znači sama misao je u dinamici vremena. Čim je nešto u dinamici vremena, ono je materijalno. E sad ovako, a sam život kao takav, mora se postavi pitanje da li je on iz dinamike vremena ili je on iz dinamike večnosti. Dinamika večnosti je ono neizrecivo, nesaznajno, a pošto je neizrecivo, nesaznajno, ne može bude ni predmet mog razmatranja i razmišljanja. Ja ne mogu sada, znači drugim rečem, da to saznam, ali mogu svojim razmišljanjem i svojim ispitivanjem i svojom tehnologijom da prikažem, a šta na bilo koji način onemogućava razvoj, sazrevanje, obnovu moga tela,
samim time moga mozga i šta je to što onemogućava dalje sazrevanje moje svesti. To mogu da prikažem, to mogu da snimim, to mogu da merim, to mogu da slikam. I zato bi trebalo da razmislimo sledeće. Šta god da mi projektujemo u realnost, koje god sokočela da koristimo ili koje god građevinske materijale da koristimo ili koje god šta god u sredinu koje projektujemo u realnost mi koristimo, da li to šteti obnovi tkiva, da li to šteti je tako, sazrevanju ili ne šteti i koji su parametri. Znači, bitno je znati koji su parametri. Mi sa današnjom tehnologijom možemo, recimo da snimimo, na koji način, u kojoj dinamici naš genom. Mi to možemo da prikažemo. Kakve to veze ima sa apstraktnom dinamikom genoma? Znači, geni su tu kakvi jesu, zapis je taj takav kakav jeste, međutim, zavisi kako se pale lampice. Mi možemo na čelijskom nivou, recimo, da brojimo mitohondrije. Brojeći mitohondrije, mi možemo da kažemo, aha, ako ima dovoljno mitohondrija, dovoljan broj, 200-300, a ne 100, koje su zdrave, mi imamo dovoljno energije. I mi vidimo da se ta čelija obnavlja dobro i da funkcioniše. Imamo 200 različitih vrsta čelija i mi vidimo da te čelije dobro funkcionišu. Ako ćemo da gledamo na već višem nivou, recimo, organa, znači mozga, mi možda pogledamo jednoj strukturi mozga gde dolazi do neurogeneze, gde se rađaju baby neuroni ili indeks neuroni, mi možemo da vidimo koliko ih ima po jednom kubnom milimetru. Znači mi možemo da ih brojimo, jer ih ima sada 50, ili ih ima 100, ili ih ima 3 ili 4. Znači, ako mi to možemo da merimo i da snimimo u mozgu, mi možemo da vidimo, aha, vidiš, ovo loše utiče na rađanje bebi neurona i samim time, ako loše utiče, onda se smanjuje broj neurona, smanjuje se i volumen, odnosno, kako se zove, volumen mozga i, evo recimo, na ispitivanje u vezi toga, što je zanimljivo koje je rađeno, jeste da čovek zadnjih 2-3 generacije izgubio negde oko 11% neurona. Znači, mi smo izgubili neurona. Čovek od 20. do 70. godine izgubi 200 grama mozga. Znači, ajde napravimo paralelu, mislim, ako izgubiš 20-30% mišićne mase, ili tako, verovatno si slabiji, jesi slabiji. Ako mozak izgubi neurone, pa onda nemaš više tako te guste mreže neurona i samim time tvoja svest sužava. I onda, recimo, a onda mi sad gledamo, možemo mi nešto da uradimo, recimo, nešto ponovo poveća je tako, broj neurona i da se poveća gustina tih neuronskih mreža, kako je bila sa 20 godina, da bude ponovo sa 50, 60, 70. Znači, da li može nekako to da se ponovo ta gustina, taj broj, osvežavanje tih neurona. I onda, recimo, je zanimljivo, recimo, da su rađene nekakve ispitivanja, bile u Kanadi, u Londonu i ne znam da još, gde su koristili psilocibin. Znači, psilocibin su koristili bili, za početak su to koristili kao da vide da li to može da pomaže psihijatrijskim bolesnicima. I onda su oni uzeli psihijatrijske bolesnike koje su bile minimum 5 godina na terapiji, zbog manično-depresivnih nekih problema, zbog depresije, zbog bulemije, šta god. 5 godina su, znači, sve moguće pokušavali i sa lekovima i psihoterapijom i jedno i drugo ime, ali onda neki su tu rezistentni i nije moglo nikako da se pomogli. Oni su njima davali jednu, dve doze psilocibina, mikrodozirano, i zanimljivo da je 70% tih ljudi, 70% ljudi koji su 5 godina bili, znači, apsolutno na bilo koju terapiju, apsolutno bilo koju terapiju, rezistentni, 70% njih su posle toga bili savršeno u redu narednih 4 do 6 meseci. Postavlja se pitanje, a šta bi bilo kad bi ti to uzimao, recimo, ako si već u tom stanju, ako bi ti to uzimao na 4 meseca, jedna doza psilocibina. Ja znači, neko kaže, pa dobro, psilocibin je tako jedna droga u pravnim liniji, mislim, to mora da šteti mozgu. Pa vidi ovako, zanimljivo je da ti ne možeš od toga da budeš zavistan, jer kad uzmeš psilocibin ne dolazi do promene receptora. Znači, ako uzmeš heroin, kokain, alkohol, smanjuje se broj receptora, da. I onda je potrebno više nekih neurohormona, da li je gamma-aminobutena kiselina, da li je
da li je to kako se zove serotonin, da li je ovo, znači mora da bude više da bi taj manji broj receptora ili tako mogu da bude na bilo koji način nadržan. Međutim, ovde ne dolazi do smanjenja broja receptora, znači nema zavisnosti. A druga stvar, kada se sada gleda onda kako se razvijaju te neuronske mreže, ti vidiš da jedan put onda postoji gušće, i to mnogo gušće. Tipa 50%, 100% gušće u roku od nekoliko meseci. Znači, vraća se gustina tih neuronskih mreža sa 70 godina ponovo na 50 godina. Posle se pitanja šta bi bilo kad bi mi na svaka 4 meseca tu uzimali, na primjer. Da li bi možda posle 2-3 godine tako imali ponovo gustini 20-godišnjaka. Znači, mozak je jedan organ koji jedini jedra se obnavlja u redu, ali mozak ne samo da može se obnavlja, nego može i dalje da sazreva, i dalje da se razvija i sa 70, 80, 90, što sada nije situacija, što ovima koji hoće da vladaju ljudima savršeno odgovara, jer ako se ne obnavlja taj mozak, kao mišiće koje smo objavili, tako, onda si ti sve slabiji i slabiji što se mišića tiče, tvoja svest je sve više i više sužena i ti više ne možeš da daš doprinos. I sad se postavlja pitanje po ono što se prirode tiče, ako ti dolazi do suženja svesti, jer ti možeš i sad da meriš i prikažeš da i samo tkivo je, tako je, manje, jer tako manje je naprosto je manje, jednostavno manje ima i funkcija je manja, e onda se postavlja pitanje, aha, a možda meni to ono omogućava da ja tebi s tobom vladam, a ako se i dalje razvija i sazreva svest, jer tako širi se ta svest, onda se postavlja pitanje da li onda dolazimo na taj nivo, na taj plato, gde čovjek se ponovo vraća u dinamiku prirodnog reda, gde dolazi do sinergije. Mi možda prikažemo recimo decu, koju neko, na primjer, u jednoj sobi, dete sedi, i sada u toj sobi imaš pozadi nekoga koga gleda. I sad dete treba da pritisne na dugme da ga neko gleda ili ne gleda. Znači, ne zna se. Dete od 10 godina pogađa u 63 do 64% slučajeva tačno. Žena pogađa tačno u 55-6% slučajeva, a muškarac odraso 52-3%. Da, znači tu je sada... Do 15. godine deca mogu sve to da osete i da nauče brzo. Znači, drugim rečima, a šta se dešava umeđu vremena, znači gube se te neuronske mreže sve više i više, i čovek je sve više i više vezan i svojim mislenim sadržajem, jer sve više i više zna, nalazi se u ovom svetu kakav jeste, njegove misli su sve više i više u ovom svetu, u ovim problemima, i sad to šesto čulo, tako da kažemo, ako je to šesto čulo, pošto on me gleda, mata, fizika, kako god da kažemo to, to ne može dalje da sazreva, a pitanje je da je tako zamišljeno. Ako si ti već rodio sa tim sposobnostima, pa valjda je logično da te sposobnosti možeš i dalje da razvijaš, a mi živimo u jednoj sredini gde ne možeš, u toj toksičnoj sredini se to dalje ne razvija. Toksična sredina u kojoj se ne razvija. Što se tiče, znači, to je jedna, zato uvijek kažem, bez ikakve ideologije, ajde sve što radimo da pustimo kroz institut, kako god to nazovemo, koji će da vidi da li to na bilo koji način utiče na zdravlje i samim time na organe, samim time na mozak, na neuronske mreže i na svest. Znači, to bi po meni bio parametar i ja tu dalje uopšte ne bi dalje filozofirao oko toga. Onda više ne moramo da se pitamo da li je bolja ova ideja ili ona ideja, jer ako mi smo psihopate, svi ćemo se složiti oko toga da je super ne biti bolestan i da je super kako se zove biti svestan, da je super biti nedepresivan, da je super biti neugrožen, ako nisi psihopata. Ako si psihopat i toliko si oštećen, to mu dođe kao neko koji je doživao neku nesreću, pa je ostao bez nogu, pa nikad više ne može da trči, jel tako? Pa možda njemu odgovara i neki drugi sistem upravljanja, ali nekomu koji je zdravi, koji zna da može ponovo da se povrati, slomio nogu pa će da ostane opet bez gipsa, pa može možda da se popne ponovo na rtanj, njemu to sasvim u redu. Znači, samim time sve psihopate se onda i autoju, prepoznaju, koji kažu ne, ja sam protiv toga, kažem, izviniš, ja sam protiv toga. Zašto kada je toga da svi budu zdravi? Zato što on nije zdrav. Nikad ne može da se vrati u normalu, nikad ne može da postane deo zajednice i onda njemu odgovara da on bude vladar. Da bi bio vladar, znači on ne sme da dozvoli da se dinamika prirodnog reda ostvaruje u vrsti čovek, da dođe do sinergije, njemu to apsolutno ne odgovara i onda šta on radi? On krene da se bavi magijom. Magija bi u tom slučaju, ako ćemo to tako da postavimo, bila ideja o tome
da ja mogu da upravljam prirodnim redom. Iz neke ideje koje je u vremenu i materijalna, čuje se da upravljam onim što nije u vremenu, što je nesaznajno. Pa to je totalno nelogično ako čovjek se malo udubi u to. Da ja iz onoga što je, da ono što ja mogu u vremenu, materijalno tako da sagledam, da smislim, da ja mogu da upravljam onim što je nesaznajno. Ili ćemo da idemo drugim putem da kažemo ok, kroz svo znanje koje trenutno imamo u tehnologiju, mi vidimo šta onemogućava razvoj sazrevanja i to ne radimo. To ne može da se vidi ako si već manipulisan. A kuda to vodi? Kuda to vodi? Znači, mene uopšte ne zanima. I zato smatram da treba dobro da razmislimo da li mi treba da se oslanjamo na bilo kakve autoritete ili jedini autoritet dinamika prirodnog reda, što za vrstu čoveka konkretno znači da je zdrav, da nikada nije hronično bolestan i da njegova svest bez tačke zareza što je stariji sve više i više sazreva. Ja bih sada tu stao. Znači, da li neko od tih moćnika vladara zloupotrebljavaju Teslinu tehnologiju da bi nas veštački držali u tom stanju, znači u tom stanju psihoze, da mi budemo veštački bolest. Doktor je opisao jedan veliki sektor rada Tavistok instituta, da ima 60.000, o tome pričam, a mi nemamo takav institut jer oni nam ne bi nam dozvolili tako nešto. Ne možemo mi da imamo institut tog reda koji bi društveno funkcionisao, to ne. Evo ni što kažete psilocibin, šta je sa dimetiltriptofan, šta je sa trećim okom i tako da se sve proučava. Šta je sa licijumom? Šta je sa licijumom? Pa da, to se proučava na visokom nivou, ne ovde. Može pojedinačno, to je u redu, vi čitate knjige, radite pa i neki eksperiment, ali da to funkcioniše kao neki savet za kolektivnu svest, nesvest i viša znanja, to u malim zemljama ne dolazi u obzir. Ali ja ne znam šta bi nas sprečavalo kao ova sredina koja brojčano je mala, da li smo mi, što se tiče naših mentalnih sposobnosti, da tako kažem, mali, to je drugo pitanje. Recimo što se tiče licijuma, na primjer. Sad je trenutno jedna studija u toku, na osnovu preliminarnih rezultata na malom broju ljudi, gde dodaju licijum, licijum se inače daje kod tih bipolarnih poremećaja, kod ljudi koji su manično depresivni, međutim, licijum koji se daje u relativno velikim dozama, od nekih 200 miligrama se daje, međutim, šta se ustanovilo? Ustanovilo se da licijum, u stvari, jeste esencijalni oligoelement, zato što ga ima u ribama, ima ga u nekim vodama, znači licijum je, znači u morskoj vodi recimo ima 100 puta više licijuma nego u slatkoj vodi, zato ljudi koji jedu morsku ribu, je tako, oni imaju 100 puta više licijuma nego ljudi koji jedu rečnu ribu. Vitalni i mirni mor. Znači da pričamo o količinama, znači jedan miligram licijuma, što je 200 puta manje nego što je terapijska doza za, je tako, bipolarne poremećaje, se nalazi u 150-200 grama morske ribe. Znači nešto što apsolutno može da se, jel tako, pojede u toku dana. Sad, problem sa ribom je to što riba, nažalost, i danas je vrlo zagađena u morima, tako da to ne valja. Ali to ne znači da mi ne možemo taj licijum, a sad opet povodom tehnologije, jel tako, i da sami ga tako stvorimo i da damo ku suplement, kao i D3. D3, taj vitamin, a od tog vitamina posle toga nastaje jedan hormon, a taj hormon D, on je ključan za održavanje ravnoteža hormona, raznih hormona u telu, koji će, ako ih ima suviše, da prave zapaljenje ili neće da prave zapaljenje. Naprimjer, insulin. Ako ima suviše, insulin je potreban. Potreban je metabolički da bi šećer recimo ušao u ćeliju, u redu. Ali kad ima suviše insulina, onda dolazi do zapaljenja. Isto tako važi za kortizon. Kortizon je dobar kao takav, ali ako imaš suviše kortizola, ako se suviše čovjek recimo fizički angažuje, naprimjer trči maraton i tako nešto, ima suviše kortizola i onda počinje jedan put dođe do zapaljenja organizma, pre svega recimo ono što mi možemo prvo da vidimo jeste sluzokoža krvnih sudova, dolazi do stvaranja tromba.
Tako da imate ljudi koji su maksimalno dobri fizički, što bi se rekao, što se kondicije tiče. Da, super su, oni se čak i zdravo hrane levo desno, ali previše se opterećuje organizam, recimo trčem i nečim. I oni žive čak i kraće od pušača. Znači, pušač živi recimo 4-5 godina kraće od onoga što ne puši, a ovaj živi 10 godina kraće. Znači, niti je debeo, niti sve, ali on preopterećuje svoj organizam i dolazi do neravnoteže hormona. I tu je sad, recimo, vitamin D taj koji treba, koji je tu da to drži u ravnoteži. E sad, vitamin D. Vitamin D postoji gomilu preporuka koliko treba da ga bude. Suština je sledeća. Rađeno jedno ispitivanje bilo u Africi. U Africi su ispitivali bili pigmeje oko ekvatorijalne ravni, pigmeje i ove Masaje. Znači, različite su. I pratili su ih godinu dana. Godinu dana, januar, levo, desno. I bebu, i babu, i dedu, i ovog, i onog, niko crnoca nije tamo lucati da se sunče, mislim, voli guvo, mislim, ima dovoljno, tako. I u toku godine i nema neke velike oscilacije, tako, tog zračenja, tog UVA, UVB zračenja koje je neophodno da bi se stvarao, tako, D3 u koži. I sada šta se dešava? Oni su pronašli jednostavno preko cele godine da je najniža vrednost koju su izmerili bili 105 jedinica, a najveća je bila 195. I sada, ajde se vratimo na koronu. Na koronu. Izvinite, ali može alfa D3 hormon, da ne treba sunce? To je to. Znači ovako, mi možemo, apropo silicijuma, tako je bilo krenuo, mi možemo ako već ne živimo tamo u toj sredini, ili imamo kulturu gde smo kompletno pokriveni sve vreme, pa onda nema površine naprosto dovoljno da se stvara, je li tako, taj prohormon, onda mi možemo da suplementiramo. I zaista se pokazao da suplementacijom ja mogu da dovedem, mi možemo da dovedemo naš D3 na 150 i da onda, jer neko je možda još severniji, možda neko norveško, tako. Znači, nema dovoljno, još je hladno, tako ponos obuče, ti to možeš suplementiraš. I šta su recimo Nemci prikazali 2020. godine još u aprilu, ili maju, slagaču da je bilo, ustanovili su recimo da ljudi, odnosno izvinjavam se, bio je januar 21. godine, da, januar 21. godine, oni su ustanovili da ljudi koji su završili u bolnici pod tom dijagnozom, sindromom ove korone, koji su imali 35 do 45 jedinica D3, za razliku od ostatka populacije koja prosečno ima negde oko 7, 8, 12, 13, 15, znači ovi imaju 2-3 puta više, ustanovili su da je smrtnost uveč u bolnici, znači nisu ispunjavali uslove za respirator, recimo, je li tako, da je smrtnost bila 20 puta manja, pazi, 20 puta, samo od D3, jer nije došlo do tog zapaljenja, do tog citokinske oluje, je li tako, što jeste to zapaljenje. Znači, nije dolazilo 20 puta manje. I sad sam vidio najnoviju studiju koju su izbacili pre par meseci, ustanovi su da ljudi koji su imali preko 100 jedinica, što je bilo jako malo njih, pazi, niko nije umro. Pazi, nula. Niko nije umro. I sad bi čovjek rekao, ok, ako mi sad to znamo, ajde onda da suplementiramo od D3, ako je što tako. Njete. Eto ti je magija. Znači, ti trebaš da budeš bolestan, ti treba da budeš bolestan, jer onda ja sad to mogu da upravljam, znaš. A možda samo još jedna stvar, koliko su oni daleko otišli u tome svesno to što rade. Znači, sve vreme pričaju to o virusu, u redu, ima neka RNK, ima neki RNK niz, DNK je u genomu, RNK je kad se prepiše taj genom pa onda izađe napolje, znači RNK niz. Razlikuju se u šećeru, D je jedan šećer, R je drugi šećer, a ostalo su nukleinske kiseline. Šta se pokazalo? Pokazalo se da je DNK koji ima niz adenozin, timin ili citozin, guanin u duplom heliksu, ili tako, tih nukleinskih kiselina, da on ima jednu izvesnu stabilnost. Ali da bi, kad se napravi prepis kromozoma, ili tako, u čelijskom jedru, da bi izašlo napolje iz zida čelijskog jedra, ne može sa dezoksiribozom šećerom, nego mora ribozom. Neće izađe napolje, ne ide, tačno. I onda se taj prepis uradi da umjesto DNK imaš RNK i onda naravno opet imaš adenin, to je citozin guanin, koji je vezan za taj šećer,
i imaš timin, ali umesto, imaš adenin, ali umesto timina imaš uracil. Znači, umesto da imaš CG, AT, u RNK imaš CG, AU. E, taj U je nestabilan. Vrlo nestabilan. Ono u određenim uslovima može da opstane, ali teško može da ide dalje, da se prenese, jer se brzo raspada. I sad pazi šta su oni uradili. Pazite, znači ovo, znači... To su dobili Nobelovu nagradu za zamenu, uracije su za... Tako je! Da. Znači, evo vidiš, šta su oni uradili... To su učili eksperimenti. Oni su ladno uracil zamenili za pseud... za metil pseudouridin. Pa da. Znači, oni su zamenili nukleonsku kiselinu da bi to bilo stabilno. Može duže da traje u tom lancu. Znači, čekaj. Ti zameniš nešto što je prirodno za nečim što je sintetičko i ti tvrdiš da će sa tim sintetičkim sad jedan puta nešto da uradiš što će da volšebno, je tako, tvoje zdravlje, tvoj imunni sistem, je tako, da digne na jedan ovaj bezbedni nivo. Pa čekaj, moraš da si... Ja ne znam, nađi mi neku reč koliko si ti, stvari psihopata, mislim, ti si zao. E, ovaj, isto tako, recimo, kad smo spomenuli litijum, litijum se ispostavilo da, pošto mi više ne uzimamo dovoljno litijuma, fali nam litijum, ispostavilo se da jedna mikrodoza od 1 miligrama do 2 litijuma, znači to je 100-200 puta manje od one doze koje se daje ovim bolesnicima, sa svima može se preteruje, da tako, da onda ovi post-covid sindromi ovoga brain foga, tako, umora, mirisa, ne mogu da nađem snage da ustanem, sve mi je teško, burnout, tako, mrtav sam i tako dalje, sve me mrzi. Ispostavilo se da jedan put 90% ljudi koji uzimaju tu terapiju nedelju, dve dana, opet su okej. Pa da. Opet su okej. I onda se meri sa taj litijum i vidimo da nema dovoljno litijuma. I zato su narodi i oni koji su bili na moru kad se razvijala civilizacija, a oni su bili ti koji su bili predvodnici razvoja i apstraktnog razmišljanja, jer to je bio taj boost jedan, jer su oni odjedan puta imali, znači, ribu, imali su ribu koju kada jedu, kad su počeli da jedu ribu, su imali 100 puta više litijuma nego ovi drugi. To su vrlo male količine, znači, to su količine 200 puta manje od onoga što se daje u psihijatriji, ali je to baš ta količina koja je neophodna. I sada možemo da pričamo o toga i koji receptor i onda su uravnoteži, sada ne idemo u to, ali sve je to mereno i sve se to zna. I zato kažem, bez neke velike filozofije, ajde da ovu nauku koju čovjek stvorio, jeste, kroz abstraktno razmišljenje koje je stvorio, ajde ta nauka da bude u službi toga da mi prepoznamo što onemogućava prirodan razvoj i sazrevanje. Da to koristimo nauku za to, da sve što od nauke koristimo bude u skladu sa time da ne onemogućava razvoj i sazrevanje. I to je cela ideologija, pri čemu to više nije ni ideja. Jer mi nemamo sad neku ideju sa nekim ciljem koje pratimo. Mi samo idemo via negativom i vidimo, slušaj, ovo ne valja. I to nije ideja, ovo ne valja. Ovo ne valja, to ne radi, to nije ideja. To je naprosto zdrav razum. Da nije dozvoljeno, to nije dozvoljeno. Ja sam stigao, mislim, vaše fakultete, recimo, gledao one fatice za uzimljenje brisova. Znaš, su unutra i etilen oksid i grafit. Grafit seče ko nos, seba znam što, jeste. Polako, čekaj. Ja sam rekao bio da moram da idem, ja bi donao svoju, znaš, ja kupim fakulteticu, ne uzem. Ako mi neko kaže ne može da koristiš, zašto? Evo ti ovo za bris, brate, koristi, znači. Ja i ovom ljudima kažem, ljudi, ako morate da radite te test, ponesite vašu faticu lepo. A ne, nema šale. E, a to je sada opet, vidiš, uvek isto. Znači, nemaš informaciju, nemaš parametre, sa pogrešnim parametrima, pogrešne informacije, čovek dolazi do pogrešnih zaključaka. Apsolutno, vidite, da vas podsjetim, kad je počela korona, koja je bila prva vest? Stao je Vučić i stao je doktor Nestorović. Nestorović je rekao da je to najsmešniji virus na svetu, a Vučić je rekao da je to sa dve rakije rešava. I tako je krenuo. I tog trenutka je sve bačeno na kolosek neozbiljnosti, ništa više ni...
Recimo, moja sestra je primila Pfizer u Americi, ima teško, ovolike, imala ugruške u plućima, jedva živa ostala čoveče, to direktno pravi... Ja, kako se to njoj desilo uopšte da neko nije rekao, mislim, to bi... Pa rekao, ali ona treba da putuje, pa rekao, a ne možda putujete ako... ako ne, evo, evo, moj tata, evo, moj tata je lekar, moj tata je lekar, moj tata je lekar, isto. Ovaj, i ovaj, kad je ovo krenulo, bilo sa koronom, ja ovaj, on mene pita, kaže, jeli Miša, šta ti misliš, on ima 90 godina. Ovaj, da, da, i on mene pita, kaže, šta ti misliš na ovo, kažem, slušaj, ovaj, nikako ne to, ta vakcina. Ovaj, i onda je ovaj, moj brat, rođeni koji isto u Nemačkoj, i ova moja tetka koji isto lekar, evo ovde, ovaj, pitala ovaj, šta u vezi toga da se rade, a pitao i tatu, tata je autoritet. I tata kaže, ovaj, ne treba da se uzima. Kaže, otko znaš, kada rekao Miša? Kaže, ko je Miša? Jer je, znaš, mali Miša, Miša, znaš. Kaže, znači, onaj ko primi vakcinu, ne treba da ga vidi više, i niko nije primio vakcinu. Ele, i tata i brat, pošto su putovali, putuju, ali tako, oni su kupili. Svi su kupili. Naravno. Znaš, mislim, odbrali. Čekaj, su engleskoj kraljici dali 4 puta busta, sledili englesku kraljicu. A ko zna šta su je dali, da li su jesu, mislim, pa ne, da li su još da. Znaš, ni pojma ne. Znači, kako nisu kad je umrla, da. Pa jeste. Pa dobro, ima ovaj godina da ostane. Ne, ali znaš po čemu, gledaš, u bezbednosti ima jedna... Ali možda, možda su morali da ubiju da bi došao ovaj čas. Možda su morali da ubiju. Ne da bi došao čas, nego da bi došao predsednik Indus, predsednik Britanske. Tako je, to je pitanje. Znači možda bi ona bila brana tome. Možda bi ona bila brana tome, kao do ovde može, ali dalje ne. Pa ne bi to žao. Kao što je možda i Irinej ovaj patrijarh i Amfilohije možda su bile brane. Za nešto. Svi umrši u oko 10 dana, trojica, četvorica, bro. Četiri naša, Bogu crkva na pogleda. Kako, brate? To nisu naši, a jesu bili u Srpskoj. Ali koje, ako je došlo do tog, mislim, da se oni skinu? Da. Koje je bila bitka engleska i ruska. Ali koje dano naređenje? Za šta? Za kraljicu. Za kraljicu ili patrijarh ili kogod. Pa, azijska vlada, šta je njima engleska? Pazi, kogod da je, znači, da li je azijska vlada, da li je anglosaksonska, pazi, Zaksan su Nemci, tako, da li su ta vlada, da li je neka treća vlada, da li je neki aristokrata, 55. generacija, u kraju nije nebitno. Znači, bitno je da mi znamo, da vidimo da li mi znamo, na koji način mi možemo da kažemo ljudi, e, ono se više ne zanima nikakav dogovor. Ne sa SZO, ma, jesmo neutralna zemlja, ma šta radimo u jedinim nacijama? U SZO, kako se zove, u SZO su delu u jedinim nacijama. Sada će i da izbaci jedinim nacijama. Kakav SZO, pa onda kaže, pa dobro, u jedinim nacijama su možda dobro. Evo ti gunice, pa jedno ti tamo, ne znam, direktor UNICEF-a jedan, ovaj drugi zamenik drugi, evo pedofil jedan, pedofil drugi. Znači, ja ne znam šta je u tim u jedinim nacijama, ili ima li išta u tim u jedinim nacijama da je dobro. Iz bilo koje oblasti. A to su mi neutralni. Ali mora vrdu se prikladiti. Ako su mi neutralni, ako ćemo budemo suvereni, nama ne treba bre nikakav dogovor. Šta je to? Za meni? A ne sme suverenost. Ne postoji suverena želja. Pa, slažem se. To je tačno. To je tačno. To je tačno. Ali, ako se mi... Ajde, to je dobro. To si dobro. Evo, kremanska voda, ko rakija, ima istu istini. Živjeli. Pa nije loše. Miriše lepo. E, živjeli. Živjeli. Ajde, živjeli. Živjeli. Pa nije loše. Nije loše. Lepa. Znači, ako mi znamo ovo... Mi sve znamo od ništa, sem sebe da čuvamo drugo, ne možemo ništa. Pa da, ali vidiš, recimo... I pasiti na bližnje svog. Eto to. Ovako, znači, da bi naš čovek, naš čovek, znači ljudi oko nas, znači u ovom svetonazoru, koliko su manji ili više preumili, tu smo gde smo, ako on zna za opasnost koju izlože, recimo, ako, pazi, svakom je jasno da ako skoči u vrelu ulje, ili ako na suncu, pa sad vruće, on će se skloniti sa sunca. Ali ako dođeš na rentgen, tako, ako je sad rentgen oko tebe sve zajedno, ti to ne osjećaš, ti ne znaš. Ako ti neko kaže, slušaj, ti si pod rentgenom, to nije dobro,
doviđenja, onda on može da osvesti to i da kaže, ne, ne, ja ne osjećam ništa do duše svojim čulima, ali neću da budem pod tim rengenskim zračenjem. E sad, pošto mi nismo sad svi pod rengenskim zračenjima pred aparatom, ali mi jesmo pod zračenjem. Mi smo recimo pod zračenjem između ostalog od ovih 5-6G antena. Zračenje to. I evo šta se dešava, evo šta se dešava sa tim zračenjem. Znači, to zračenje dovodi od toga da nama raste napon. A mi treba da imamo napon nula. E sad, znaš li ti na koji način ti u jednoj Petriovoj šolji, na primer, kada hoće da ubaciš neku sekvencu, jel tako, tih nukleinskih kiselina, neki gen, aj tako da kažemo, u neki genom, recimo tvoj hromozom, moj hromozom, nije bitno, neki hromozom. Znaš li se koristi? Da, u neki hromozom. Znaš li se koristi? Napon. A, pa da mora. Napon! Pa šta je struje? Znači, mora napona, znači, ako nema napona, ne može da ga ubaci unutra, ima i drugih tehnika. Ali, evo jedna zgodna tehnika, znači, nas, zbog neuzemljenja i ovog zračenja, raste napon, koji ne bi trebao da bude, i tada od jedanput razne sekvencije genoma, koji zovu virus, tada one mogu da postanu deo našeg genoma, mogu da postanu i deo, ovaj... Može to u neku ruku da pomogu? Mogu da postanu deo ovaj i genoma, mogu da postanu deo genoma i našeg mikrobioma. Znači, mi imamo ti 23 para hromozoma. To su 3,5 milijarde, znači manje nego ljudi na zemlji, tako. Baznih parova, A, T, C, G, A, T, C, G, A, T, 3,5 milijarde, znači, ajde, ne zamisli broj, ali manje ljudi nego na planeti zemlje, tako. Ali mi imamo još 350 milijardi našeg mikrobioma. E, i sad šta se dešava? Mi sve vreme imamo razmenu između delova gena, jel tako, mislim, tih sekvenci našeg mikrobioma i naših hromozoma. I između mikrobioma jedne ćelije, jedne bakterije i druge bakterije. Ili gljivice. Ili naše ćelije, i tako dalje. Znači, mi smo 1% genovski gledano, 3,5 milijardi ljudi, ili tako, a 99% smo kombinacija raznih mikroorganizama, koji nisu odvojeni, jer non stop dolazi do razmene delića genoma između nas. Ti danas kada snimiš genom tvoj, pogledaš, snimiš ga sutra ponovo, on je drugi. Ma razlike nisu velike. Menja strukturu. Menja. Sve vreme razmenja strukturu. Znači, ti nemaš genom kad umreš sa genomom koji si se rodio. Gde bi se promenio? Promenio se. Znači, nešto je ušlo, nešto je izašlo, nešto se promenilo. I to je činjenica. Dakle, i ti virusi koji sve vreme govore su neki virusi, koji, eto još, zaista niko nije snimio. Virusi su dosta jednostavna stvar. Znači, ne ovo što pričaju, nego evo sad, da kažemo, eto, možda i ekskluzivno. Znači, vidi ovako, pošto dolazi do razmene između genoma našeg mikrobioma i našeg 23 para hromozoma, tako, takođe dolazi do razmene genoma između tebe i mene i kuce i mace. Se osilija. I kako se zove, i bakterija i mikroorganizma koji su u zemlji i oko nas. Sad pazite, zato su deca koje su napolje se igraju mnogo zdravija imunni sistem nego oni koji su u nekoj sredini koja je sterilna. Jer upravo nema te razmene koje indukuju i omogućava, to je da vežba za imunni sistem. Vežba za imunni sistem. E, i onda sad mi kažu, pa dobro, ali postoje neki patogeni, recimo, virusi. E sad, patogeni virusi. Šta to znači patogen? To znači da, eto, na primjer, veliki kašalj, sad je pertussis opet interesantan, diteperija, tako, vakcina, difterija, tetanus, pertussis, veliki kašalj, ovo je to jako sad interesantno, opet ovo je tuberkuloza, pa ljudi, znači, vidi, mislim, sad to su informacije koje imaš ili nemaš, pa na osnovu toga onda dođe do zaključaka ili ne, znači, kako se zove, tuberkulozu, ima oko 65% ljudi. Znači, tuberkuloza je, 65% ljudi može da primiš, ima tuberkuloza, znači ima tu sekvencu tuberkuloza, međutim ne oboli 65% ljudi. Veliki kašalj, pertussis, ima 75% ljudi, 3/4, međutim ne oboli svi od toga. I to bez vakcine imaju to, znači jednostavno to je tu. E, znači šta se dešava?
kada je tvoj imuni, ne sistem, pošto sistem je mašina, kad je tvoj imuni odgovor, tvoja ravnoteža, kad je ona poremećena, e onda može da uđe deo tog genoma, da li je veliko kašlje, da li je ovoga, da li je onoga, može da uđe i da napravi tvoju štetu. Kao recimo ako si ti mnogo star, pa imaš krte kosti, pa sad skočiš recimo sa pola metra i polomiš se. U redu, ti si se zaista polomio. Ali pitanje, izvinje, u kom stanju su tvoje kosti da od pola metra skoka, razumeš, ti polomiš kuk? Da li će neko, kako se zove, koji ima 20 godina ili 5 godina, koji skoče sa jednog metra da se polomi? Ne, neće se polomi. Znači, ti dovodiš sebe u stanje ili si doveden u stanje, ili mislim svestan toga, doveden. Je tako? Doveden u stanje da od jedan puta nešto što je u stvari i dobro, jer u krajnjoj liniji ti ako skačeš sa pola metra, ti jačaš i mišiće, i tetive, i ligamente koje povezuju kosti i kosti. Znači, to je dobro. To je dobro. To je dobro. Ali, naravno, ako si u minusu, onda je to loše. Nema redovni pokret, održava organizam. Znači, to su te stvari. E, i također, recimo, ti pokreti dovode do toga da se povećava stepen neurogeneze. I to je u hipokampusu. Tako se zove, hipo, da li ima veze sa konjem, ne znam, ali u hipokampusu, to je jedino mesto da se rađuju bebi neuroni. I sada, ako se oni iskoriste, pločica. Ako se iskoriste. A, pločica. Ako se iskoriste, ako se iskoriste bebi neuroni, na vreme, znači recimo kao čovjek kad misli, tako, kad razmatra, kad je radozno, onda se ti bebi neuroni odjedan put ugrađuju u tu neuronsku mrežu. A ako je depresivan, oni se stvore i nestanu, stvore i nestanu, ako je depresivan. Ali ako je radozno, znači radim u mozak, što bi se reklo, e onda se ne iskoristavaju. A kako mi možemo da snimimo opet, da li radi mozak i ne radi? Pa lepo, kad mozak ne radi, tako uslovno rečeno, znači nije radozno, on troši nekde oko 20% energije koju mi uzimamo u naš organizam. Oko 20%. Znači, 1 kg mozga troši petinu energije celog tela. Da li hipotalamus kontroliše šta primam u organizam ili ne? A kada misliš, odnosno kada si radozno, onda trošiš i 30%. Ako deteta, recimo malog, je 50 i 60%. Da. E, znači, 1 kg, ono, kod deteta, znači, strašno mnogo koristi. E sad, znači, kad je visoka potrošnja energije, tako da kažem, ili utrošak energije, e onda ti mozak radi, onda se ti indeks neuroni koji se stvaraju u tom hipokampusu, onda se oni ugrađuju te mreže. E sad će neko kaže, pa dobro, šta ako je nešto u hipokampusu samo, šta ćemo sa frontalnim mrežnim, recimo, gde abstraktno razmišljamo. Pazi sad, fora, oni putuju. Ustoči ruke, kako je lepocit, ali taj ode on lepo tamo gde treba da ode, razumeš? Ode tamo i tu se on ugradi. Pa ugradi se, ali ako se ugradi pozitivno, onda je dobro. Ako forda korteks ili to svesno ode u podsvesno sa pogrešnim programom, onda su problemi. A da li može takva počica da pomogne? To je Teslina purpurna počica. Počica Tovelja možda bolje može da odgovori na to pitanje. Ted Strasser se zove jedan Nemac koji je bio lift boy u 1942. i 3. godine u New Yorker hotelu gde je Tesla živeo i umro. Evo, naš sok ima sličnu boju. Sad si smo zdravlje. To je zdravlje. To je zdravlje. Tako da je Tesla koji je proučavao medicinska svojstva materijala, on je Ben Strassera pitao, kaže, koji je bio mlad, je li, kaže, kolika ti je plata, a tebi dobro, ma kakvi, kaže, ne znam ova, kaže, daću ti ja jedan izum od koga će da se obogatiš. I onda mu je Tesla rekao, lepo napravio od aluminijuma koji je hipomagnetičan, koji on razređuje zemljino magnetsko polje. Koja nije veliko, ali utiče direktno na komunikaciju ćelija, jer koja je negde na 0,2 vata, tako da tako magnetizam utiče na struju, a pošto mitohondrije su baterije, one proizvode u stvari struju ćelijsku, ćelije komuniciraju, kažem, na 0,2 vata. I to je vrlo mala energija, ali utiče na komunikaciju i uopšte na ćelijske funkcije, utiče razređivanje magnetskog polja tako da, na primer, može da bude analgetik, znači da umiri bol. I to ne je jedan primer, znam da su stavljali ovu pločicu
pločicu. Je li to ta prava pločica? Znači, to je pa kupljeno... to je moš svako to da napravi, to je reč samo o tome što je to neko lepo napravio i ovaj eloksirao ovim, ovom purpurnom. Purpurno broj, znači purpurna broj je, boja jeste ona koju pločica odbija, ne koju upija, nego, znači, ne, znate, sve druge boje upija, ali ovu, ovu ovaj odbija. I šta radi purpurna boja, to imate u psihologiji, ona zateže mišiće, ona malo, malo psihološki deluje, to može i da se meri, tako da imate hipomagnetično, a istovremeno porast, porast i, ovaj, intenziteta mišićnih ovaj, reakcija. I to se stavi na to bolelo mesto i onda mora da se malo koncentrišete, adresirate u stvari umno tu, tu pločicu, prosto mislite na nju, a mozak je jedan elektromagnetski u stvari oscilator. I to negde, ne znam, od na primer, može da ide negde mi manje od 3 Hz pa do 50 Hz, to je tako da u stvari mi imamo i fizičko dejstvo. I sad, taj Bergstrasser je to napravio i naputo je patentirao i šta znam. Izvini, a kad si već od 3 do 50 Hz, ovaj, da li možda su radili ispitivanja ovaj, na koja hercaža mozga, je tako, od 3 do 50 Hz, znači da. Tu su i alfa talasi od oko 8, da. Na koje je ovo? Pa znaš šta, što niža, ovaj, mislim, 7,8, 10, 3 Hz je ova prirodna u stvari hercaža, znaš šta, to je to? Alfa talasi. Alfa talasi mozga koji su tačno na ivici budnog stanja i sna. Da. A, u čemu je što? Stoje u stvari, to je stojeće elektromagnetsko polje između ionosfere i zemlje, prirodno, na koje su navikli biološki sistemi u toku ovaj, evolucije. Tako da je to, i to imate u šumi, šuma recimo upija ove druge frekvence i emituje ovu 7,83 ili na obali veri, recimo mora, jezera i tako da je. E sad, to je sve ok, međutim, jače je dejstvo ukoliko spustite, recimo u snu deo, sam ovaj duboki, to je REM faze su negde na oko 3 Hz. I to kaže najbolje deluje purpurna ploča, kad spavate stavite na tu, e, ali pre sna morate opet da adresirate, ne da zaspite bez veze, nego da zaspite sa idejom tog obolelog mesta i dejstva. Da želiš da dokačiš. Jeste, napravite. Da, to ćeš da uštiti. Da namišanite, što kaže to. To znači, to stvarno pomaže, nezavisno od veličine, ali mora da ima neku veličinu. Ja pričam čistu fiziku i, da, i fiziologiju, mislim, iskustveno, ne znam fiziologiju, ali, ali znam. Evo što se fiziologije tiče iskustveno, znači kada se meri EEG, tako? Znači ne EKG, nego EEG, sad tu se meri šest različitih talasa, alfa, je li tako, od 8 Hz, onda beta 1, to je od 8, 10 do 20, pa beta 2 od 20 do 30, pa onda dolazi delta od 30 do 40. E sada beta talasi su u ovom slučaju, ovo što hoću sad da iznesem, zanimljivi, zato što kada ti meriš EEG i čovek je sada recimo u ovakvom razgovoru, znači razmatra, znači mozak mu radi, tako, zaključuje nešto, radoznaje, tako. Tada je aktivnost beta talasa visoka. Visoka. Alfa talasi su tu, ali ne dolaze toliko do izražaja zato što ih ovi naprosto nadjačaju. To su beta talasi. I sada, beta talasi jesu energetski, jel tako, intenzivniji za mozak, jer i mozak troši više energije, znači više ne troši 20% nego 30, 35% ukupne glukoze, kalorije koje unosimo unutra. E sad, i to je jedno stanje koje je vanredno, mislim vanredno, uobičajeno, zdravo, prirodno, ali nije stanje koje može se održavati, kao što čovjek i može da trči. Ali treba da potrči ne 2 sata da trči, jel tako, nego potrčiš koliko potrčiš, to da malo, jel tako, omogućiš telu da se ojača i tako dalje, ali ne preteruješ jer onda posle toga dođe učinje kortizola, dođe do zapaljenja i ti sebe, jel tako, ništa. E, tako i sa beta talasi, znači beta talasi su fantastični, odlični su za neurogenezu, ali u određenoj meri. Sad šta se dešava? Znači, to polje koje si ti spomenuo, jel tako, između ionosfere i zemlje, jel tako, te napon, gde su i ti alfa talasi, to Schumannovo polje, Schumannovo polje nisu samo alfa talasi, nego su i beta talasi. I drugi, ali ja sam kod alfa i beta talasa. E sad, šta se u međuvremenu dešava,
I zato kažem da, ako je ovo tačno što govorim, je tako, a može da se proveri, u stvari proveravali su pa neki drugi prover da je to proverno, a možemo i mi da merimo kad bi hteli, ne treba nam se da ovde SpaceX, neka tehnologija da bi to izmerili, stvar je dosta jednostavna, evo što se dešava, ajde da osvestimo ljude da znaju gde je problem kao ono rentgensko zračenje, pa sad neko ti kaže ovo je loše, pa ti se skloniš, pa evo što se dešava. Šta su radili Nemci i Švajcarci? Nemci i Švajcarci su uzeli pa su merili ovaj, koliko ima aluminijumovih soli u vazduhu. Aluminijuma ima 1,5 do 2% u zemljinoj kori, on je četvrti ili sedmi po učestalosti element u zemljinoj kori. Međutim, on je vezan recimo za glinu i kad je vezan za glinu, on ne može da se resorbuje u telo, ostaje vezan za glinu i on samim time ne može da dođe u centralni nervni sistem, gde pravi probleme, jer utiče na nervne impulse, bukvalno ulazi u nerve i menja sada nervne impulse i samim time dovodi do toga da ta mreža, tako koja radi, radi asinkrono i onda dovodi do propadanja. Evo, aluminijumske soli znači su nešto što se stvara, znači recimo aluminijum hidroksid, ili tako, to su soli, znači koje se stvaraju kroz tehnologiju. Iz raznih razloga. Koriste se i u dezodorancu, između ostalog, zato što aluminijumske soli vezuju jedan molekul aluminijum hidroksida, vezuje 8 molekula H2O, i onda kad staviš dezodorans, pored toga što lepo mirišeš, ti onda vežeš i vodu, tako da mikroorganizmi ne mogu da se razvijaju, tako. Međutim, mi bi ladno mogli da zamenimo recimo aluminijumsku so za recimo magnezijumske soli, a magnezijum čak i treba organizmu, tako, i resorbuje se preko kože, on vezuje 6. Pa dobro, da li je 8 ili 6, kakve veze ima, stavit ćemo više magnezijum ako nije štetan umesto aluminijuma i možemo da koristimo i ono što se koristi za one filere, što se koristi za filere Hiluron vezuje 32 molekula vode. I ne može se resorbuje preko kože. Znači, ako kupite pomadu i tako dalje da ima hilurona, to ne može se, mnogo je veliki jednostavno molekul, ne može da prođe kroz tu barijeru kožnu. Znači, zaboravite, to je sve laž. Čak je Nivea morala da plati jedan puta neku odštetu zato što je to reklamirala, pa su sad nastavili dalje na mesto. E, znači ovako, znači on vezuje 32, znači mi možemo lado da zamenimo, tako, bez problema, te aluminijumske soli kod dezodoranca, recimo za hiluron, koji također je džab u suštini, a da ostanemo pri aluminijumskim solima. I sad šta su uradili? U Nemačkoj zaista postoji zakon, verovatno u drugim zemljama, ne znam kako je kod nas, postoji zakon koliko sme aluminijumskih soli da bude u vazduhu. Zbog tehnologije. I taj zakon kaže ovako, znači, dozvoljeno je 500 mikrograma aluminijumskih soli u litar kišnice. U litar. To je znači polovini miligrama. Znači, 1 gram, pa mili hiljadi deo, polovina je dozvoljena. Po zakonu. Inače, zagađenje. I sad su ove uzeli pa su merili koliko ima u jednoj kišnici aluminijskih soli. Ovde kod nas, ne? Ne, u Nemačkoj i u Švajcarskoj su merili, da. Sad, kod nas, a šta nas rečeo da mi to izmerimo, mislim? Pa da. Možemo mi da skupimo litre kišnice pa da merimo koliko ima aluminijskih soli. Pa to bi me zanimljalo rezultat, da. Pa evo, šta je sa ovim tehnološkim fakultetom, tako, mislim, izvolite, mašinski, ajde. Svi ću. Spektrometra, alo, spektrometra, mislim, merite aluminijske soli koliko ima u litar. E, i šta su Nemci ustanovili, Austrijanci? Švajcarci, inače tu je vodio jedan doktor Klinghardt se zove, on je lekar i on je dva puta bio poslanik u Nemačkom parlamentu i bio je takođe i predsedavajući odbora za zdravlje u Nemačkom saveznom parlamentu. Znači, on je to radio zajedno s jednom koleginicom koji ima fantastičnu laboratoriju u Švajcarskoj i oni su to merili i izbacili su podatke bili, oni su našli 3200-3300 miligrama. Oni su našli 3,5 grama. Grama?
grama su našli u jedan litar. Pazi, to je 7.600 puta više nego što zakon dozvolja. To nije prirodno, to nemoguće da to isprirodno. Znači, zakon predviđa da jeste zbog industrije, ali pazi, ne 7.000 puta više. Čekaj, aluminium je imunosupresor, on uništava imunitet. On je imunosupresor zbog toga što, zato što ulazi u mielinski omotač nenih ćelija, u onu mast, i onda on menja naprosto onaj kako se zove, kako signal ide, tako, depolarizacija, tako, on menja taj signal, dolazi do asinkronog i nervi propadaju. I sad pazi ovo, znači to treba znati, mislim, naprosto znati. I sad šta se dešava? 3,5 grama. Šta se sad dešava? Mislim, to je ono, kafena kašišica, pola. Pa da, to je kašina. To nije ono, pola miligrama pa ga i ne vidi, znaš, to je ono, možemo nasipamo ovako litar. I sad, kakve to veze ima sada sa beta talasima? Evo što se dešava. Dešava se sledeće. Pošto imamo od sunca, koje zrači razne frekvence, pa onda zrači kako se zove i neke korpuskularne frekvencije, što bi bio recimo atom ili elektron, pa u ovom slučaju elektron uzimamo, koji je jedan 1723. deo po dogovoru neke mase, jel tako, jednog protona, znači 2000 deo recimo, elektrona, e sad imamo tu ionosferu. Ionosfera, znači čim je ion nešto ili pozitivno, negativno elektrisano, u ovom slučaju na 50-80 km iznad površine Zemlje imamo ionosferu i to ima jako mnogo elektrona, znači to je negativno elektrisano. I onda dođe udari grom, to je seva, i to što seva, to su elektroni koji onda iz ionosferi se prazni ionosfera i ulaze u Zemlju. Zemlje je samim time tako, a ima ih otprilike 100 u sekundi planetarno, tako, tih sevanja. I sad je Zemlja negativno naelektrisana. I sad imamo Zemlju koja je negativno naelektrisana, imamo i ionosferu koja je negativno naelektrisana, i imamo izolator, atmosferu, vazduh. Imamo izolator. Ali, ako je 100% izolator, onda ne postoji napad. Kao guma, recimo. Uzmeš gumenu rukavicu i staviš prst u šteker i nije ti ništa tako. Ali, vazduh nije 100% izolator, zato što ima i vodenu paru. I vodena para, je tako, druge metale, ima izvesne sprovodljivosti. Da. I sad šta se dešava? Sada mi dodamo aluminijum. Aluminijum također sprovodi. I sad se menja napon atmosfere, menja se napon vazduha. A mi smo sad u toj frekvenciji uranjeni, koja je sada izmenjena frekvencija. I sad šta su opet merili? Merili su sledeće, ovo što kažu Šumanovo polje više nije 8 nego 12-13, ne, Šumanovo polje što se tiče alfa talasa i dalje je 7,8 ili po Tesli 8,2, čini mi se, oko 8, jel tako? Međutim, beta talasi su daleko više nego inače. I sad šta se dešava? Ti i ja, jedno je da pričamo, razgovaramo, radoznali smo, pa rade beta talasi, pa se smirimo, pa se odmorimo, pa posle 2 sata nekog rada odsviriramo, jer tako? Da. E sad ovako, mi smo sad sve vreme visoko, znači EGMR, mi imamo sve vreme visoke vrednosti beta talasa. Sve vreme, i kad spavamo, sve vreme, san više ne valja. Beta talasi su visoki i dolazimo do istog efekta kao kada recimo trčiš svaki dan maraton. Znači, dolazi do opterećenja tela, mišića, dolazi do zapaljenja beta talasi, visoki, dolazi do zapaljenja mozga, mozak ne može se regeneriše više i mi ovde se sedimo i razgovaramo ovde, svesni, pitanje je koliko ćemo još dugo, meseci, godina, moći uopšte da razgovaramo, jer će mozak da nam propada, jer sve vreme radi na frekvenciji. Znači, degeneriše na mozak. Pa, to je trud. I sami sebi nanosimo zlo na taj način i eksterno što se dešava s nama. Ali ljudi to ne znaju. Oni koji to rade, znaju to što rade. A znaju, pa da. Ali pazi, to deluje na njih. Pa to deluje na celu atmosferu. I onda dolazi na ezoterije. Znači,
Ajde, postavimo teoriju. Znači onda, pošto ne možemo svi da budemo dobri u istom trenutku kako bi došao spasitelj, ajde da uradimo da svi budu loši umeđu vremena, to će kraće vremena traje i onda će eto da dođe novo dobro. Eto, to je, čini mi se ta dobro filozofija. Dobro objašnjenje razloga Cain Trace-a, u stvari zašto, ne, se, ne, za, ne, zašto se to da zaprašuje aluminijom i drugi metal. Ali sam ja čuo da ti moćnici imaju i neke gelove koje popiju i onda se očisti njihov organizam i onda je... Zeolit, ne znam šta pio. Pa, znaš šta, zeolit je okej, samo što zeolit ako redom uzimaš, on vezuje i magnezijum i cink i tako dalje kada ti treba. I onda visi na kraju, znaš, znači ako je trenutno trovanje u redu, uzim zeolit 2, 3, 4, 5 dana, nije važno, u redu. Ali ako ga sve vreme uzimaš, onda iz hrane nećeš uzimati ni cinka, ni selena, ni ovoga, ni ovoga, i opet imaš nedostatak, jer tako? Kao u vezi licijom što imaš nedostatak. Zaprašuje se godinama, da. Da, i sad jer sam počeli primećuju, kada mere EG-da nešto, brate, nije u redu. Jasno. Šta je u stvari kad vidimo one talasaste oblake, šta je, koje je to, to neka frekvencija, pa neko zračenje ili... Ili je to... Pa ne, to je harp, pa znate šta, sad evo istorijat ukratko, to je sve Tesina tehnologija, razvoj, to je razvoj recimo klimatskih oružja koje o njemu nije palo na pamet da radi kao oružje. 1899. godine u Colorado Springsu, pošto je on bio stalno u raznim elektromagnetskim poljima, pogodio je određenu frekvenciju koja je kondenzovala vlagu, pa je pala kiša u laboratoriji, i to je početak harpa. Tad je on shvatio da to, kaže, nije je to što mi učimo u školi, da oni ogromni oblaci u stvari su zato zbog temperature. Pa gore je minus 10, 15, kakve temperature, nego se radi o elektricitetu. U stvari o statičkom elektricitetu koje vi možete da pretvorite u dinamički i da kondenzujete vlagu i da padne kiša. I znači polja se menjaju. Polja se menjaju, pa tu je, i to je Teslino otkriće. Otkrio je pored toga i telegeodinamiku, to je sad za zemljotresenje. On je to mislio da time demfuje zemljotres. Znate kako, elektrostatički se može meriti 48 sati unapred kad će da ide zemljotres, jer postoje promene ovaj, u poljima elektromagnetskih. Pa onda uključite ove oscilatore, pa onda recimo 7-8 Richtera svedete na 2. Znači da imate tu destruktivnu interferenciju. Pa da, sve to može. Znate ko to radi? Sada, u ovom trenutku dok pričamo, Eric Dollard. Ima jedan Teslin učenik koji to radi u Teksasu. Radi kao privatnu privatno eksperimentisanje. Znaju ljudi, jer znam te Amerikance, Teslijance. Međutim, nema to, njega su ogradili i kao on je lud, eto tako ga tretire, znači neće da primene nešto očigledno, a čovjek to probao. I ovaj, jer znate, vi jednim oscilatorom možda napravite zemljotres, a onda na drugi način ga u stvari demfujete, pa da, ali je on otišao dalje jedan korak od Tesla, koliko ja znam, Tesla nije predviđao zemljotrese, nego je radio neke druge stvari, ima 700 patenata, to je ne... jedne nedelje ima samo 17 patenata, jedne ne, ali... Raspisao se čovjek. Ne, mislim čovjek, to ne može, ovaj, živ čovjek. To kažem zato što je na Jalskoj konferenciji imate ove dodatke, apendikse, to ono Stalin, Churchill i Roosevelt, o tajnim oružjima. I to su ta tajna oružja uglavnom Tesla. To je uzeto iz njegove sobe 43. i to je uradio John Trump, rođeni stric Donalda Trumpa. Da, on je bio profesor na MIT-u. On je bio profesor na MIT-u i koji je radio za vojnu službu i bio je rat, ovo ono, sve je jasno. Ali nema ništa iz tog sefa. Taj sef je došao ovde, ostala je samo Hersonova medalja, ništa u sefu. Kao držao medalje u sefu. To je jedino. Stala mu do medalje. Pa da, a onda veliki oni kabordi, tu je bilo u te dve sobe njegove, bili su oni crteži, pa da, to je sve uzela vojska. Ne, to se zna. Ima i čovek koji je prisustvovao tome, jedan inače bio agent Kominterne, izdavao je časopis Slobodna reč, zove se Mirko Marković, on je posle bio na Golom otoku, on to priča zato što je ostavio memoare i on je prisustvovao sa Savom Kosanovićem, pošto on je bio u Americi tada, i on je prisustvovao kad je vojska došla i iznosila sve to redom. To su bile dve sobe i plus garderoba gde su bili razni modeli aparata, to je sve uzeto, apsolutno sve. Ovo što je ovde došlo, to je ono što je on stavio u biro za strance, pa stavio u kovčege, to je sve
kopirano, mikrofilmovano, ali je uspeo Sava Kosanović, koji isto bio američki mason, ono nije ni on baš bio naivan, nešto je uspeo da donese ovde, ne malo, ali to konkretno iz sobe to ne, to je bio rat i tu nema, to je bio. Tako da su u stvari to Teslina oružje, između ostalih stvari, način kako se pravi grad, to je sad usavršeno, mogu da prave grad kakav god hoćete, i mogu da kondenzuju, to sad, kako bih rekao, on je to počeo, ali posle decenijama je to razvijan. Tako da sad mogu da prave takozvane kišne bombe, to su probali u Skopju, pre nego što su oni ušli u NATO pakt. Nisu hteli ovo, ono, bio neki cirkus, 15 dana pre toga, 20 i nešto, i to su pade količine vode, oni kondenzuju vodu i to ne pada kakva kiša, nego padne kao... Kiblova. Pa da, kao, ne, kao 100 kila vode padne na glavu, čovječe, sad recimo, ne znam, 3 kilometra, pa šta onda, razumete šta? To su te tehnike i 25 ljudi izginulo, sve Skopja. Da, ono bilo, kratko je trajalo, ali je bilo efikasno. Da li to vlade znaju? Pa kako neko ja znam, kako znaju svi Makedopa, meni su javljali ljudi slikali, ali su šta meni. A zašto negiraju? Pa ne znam da li je Ana Brnabić to zna, mislim, ako vlada, mislim, zaista. Ona ne zna, ona ne zna. Ona nije ovo ne zna. A ne, sad, evo odgovora, mislim, najlogičnije na to pitanje. Vidite, predsednik zdravstvene organizacije nije lekar, nego je šta? Etiopski marksista koji je davo instrukcije, znači ne može on da naredi, nego davo instrukcije u vezi korone svim vladama. Svi su to slušali. Svi su slušali čoveka koji čita neki tekst koji nema veze, znači nije položio ni Hipokratovu zakletvu, ono, prvi stav je da ne smeš da povrediš pacijenta, znači ajde, da ne idemo da... I zašto su to slušale? Sve vlade, svi lekari, svi mikrobiolozi, svi grobari i svi ovi za obdukcije, nema nikog, forensičari, svi su to slušali, znači da postoji jedinstvena komanda. Čak i obdukcije nije bilo. Pa da. A da li je moguće da je ta komanda jedinstvena? Pa, meni to izgleda tako, jer zašto bi se to... Ne, ali sa druge planete, da kažemo. Da, to nije ljudsko porekla. Znate kako, ja nisam stručnjak za vanzemaljce, ali sam razgovarao sa Erikom. Egzobiologija. Egzobiologija, nisam, prošle nedelje, bit će mi sa Denikenom, Erik von der, ajde, on je, ceo život je to. On je rekao, eto to što vi kažete, postoje kolonije vanzemaljaca, oni u stvari postoje i dobri i loši, njega citira, i on je, i kaže, ovi dobri, oni nas štite od nas samih, ali i od ovih loših, a od nas samih se sprečavaju decenija nuklearni rat, pa ajde, kaže, bacali bi bombe na sve strane davno, nego oni to blokiraju, pa da, e sad, to je, kažem, priča Erik von Däniken, i uskoro će oni da se pokažu čovečanstvu, jer smatraju da bi to odigrao neku ulogu u kolektivnoj svesti, da bismo počeli da malo drugačije razmišljamo. A kako će izgledati čovečanstvo tada, ako se budu pokazati? Kolektivno, nesvesno. Pa kako bi izgledao isto kao što izgleda i sad, znaš, pa bili su oni očigledno više puta u toku istorije ovde intervenisani. Ovi neki tvrde da u stvari nema te karike koja nedostaje između šimpanzije čoveka i da je neko tu došao i one telomere koji stoje ovako okrenuo jednog prema drugim i nastala je mutacija čoveka. Ima i ta priča, genetičar je opričao to. Ali postoje takođe i neke vrlo zanimljive događaje, to je na primer da u periodima kad je čovek, posebno u poslednje vreme, čovečanstvo, na primer, u blokadi i kad mu treba neko otkriće naučno, i da se onda pojavljuju vanzemaljci telepatski i šalju ideje određenim ljudima. Recimo, jedan od takvih primera je Michael Faraday. Michael Faraday nije imao dana škole, nikakve, apsolutno nikakve škole, ni osnovne, je bio potpuno nepismen. Majka ga je vodila 15 dana samo neku sektu kao da uči veronauku, a i to nije završio. Onda se zaposlio kao ložač u knjigoveznici, i tu je pitao šta je ovo, to je slovo ABC, međutim, on je počeo kompletno, mislim, elektromagnetsku indukciju, znači do tad je vladala u stvari gola mehanika, mislim, Arhimeda i Njutna, i to je u stvari pokrenulo potpuno novu etapu i nauke i tehnologije i vojstva i fizike i teorije i sve. Kaže da oni u pojedinim momentima, pojedinim ljudima koji imaju tu permeabilnost mozga, nema što svakom verovatno,
ali nekom, znači, koji ima interes, ima i talenat, naslednu sklonost i šta zna, da ubace pojavu. Da, Radozova si nasledna. To je i inteligencija. Neki kažu da je slučaj kod Nikole Tesle bio takođe da su ga... Ako je neko dokad za to, on je sve radio iz vizije. On nema teoriju, Tesla nikakvu teoriju, ni ostaje, nigde išta objašnjava. Nego samo kaže, to je tako, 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 tako. I prikaže. I napravi aparat koji radi. I kraj priče. I u krajnjoj liniji, kad je to je tako, sad možda da teoretišemo kako god hoćemo, ali to je tako. Evo, ti i ja smo živi, mislim, to je tako. Pa da, ali ima neka teorija koja može da dokaže zašto mi živi. Pa mislim, teorija je teorija, ali ne možemo sad da reprodukujemo tu teoriju, pa na osnovu toga da budemo živi. Mada si ti bio spominjao i to je tako da voda može, je tako da se obogati jednom informacijom. Kao što je radio i onaj Nobelovac, onaj, kako se zove, Francuz, Montagnier, koji je šta je uradio, on je uzao, ubacio u vodu unutra određene delove genoma. Ja znam njegovog asistenta Jamala, Marokanca, koji zna sve to, pa da. Znači, ja sam pratio to što je on radio, on ubacio unutra određene delove gena i hteo da vidi šta se dešava i onda je snimio, snimio to polje koje je sada se tu stvorilo, digitalizovalo ga, onda ga je preneo, bio preko interneta, u Rim, oni su to polje generisali ponovo, generisali su to polje i izložili su opet vodu tom polju, a unutra su stavljali samo gradivne elemente, tipa te nukleonske kiseline, adenozin, citozin, guanin, timin, ili tako, ubacili su unutra i šta se desilo? Došlo je od toga da su odjedanput one počele da se povezuju u jedan genetski zapis, u jednu sekvencu, koja je bila identična onome što je bilo tamo u Parizu 98%. Znači, greška je bila samo 2%. Znači, drugim rečima, voda nosi informaciju. Da. I ta informacija koju voda nosi, a mi se sastojimo takođe, je li tako, 70 ili 60% od vode, znači ona ima informaciju. Sada, ako smo mi izloženi zračenjima, frekvencijama, ako smo izloženi živi, koje takođe opet generišu kod sebe jedno određeno polje, koje opet generiše određenu frekvenciju, odnosno polje koje menja strukturu vode. I ta informacija žive, recimo, koja menja strukturu vode na taj način da se menja dinamika genoma. Od strukture vode zavisi dinamika genoma i ti se razboliš, ti si dobio trovanje. Ali voda je ta koja se promenila i to je ono što može se meriti. Ima, recimo, isto interesantno, recimo, mi u medicini ovde učimo, mislim, ne ovde, nego svuda se uči, da, ne znam, postoje tu, ne znam, neki miozin, trala, neka, ne znam nešta, neki protein, neka belančivina koja se rastvara, pa se sklapa, pa onda na osnovu toga se mišići iskupljaju ili šire, pa je onda to mišićni rad. Međutim, kada se sada meri, evo, to je evo tehnologija, u pozitivnom smislu, tehnologija primetila da se prvo promeni struktura vode, pa tek onda dolazi do toga. Znači, prvo se menja struktura vode, pa onda dolazi do te metaboličke promene tih proteina. Tako da, oni utiču na vodu u našem organizmu, na način na koji je voda, dinamika voda, grozdovi vode, i to je ono što je onaj Japanac bio radio, tako onaj Emoto, tako dalje. Masaru Emoto, da. Jeste, koji je lepo uzao vodu, tako, određene frekvencije je to je izlazio tu... Brzo zamrzavanje da ostane... Brzo zamrzavanje i šta se dobija? Dobija se jedan put kristali koji su simetrični i koji su, kada se pogledaju, tako uglovi, u skladu sa zlatnim presekom. A kada je neka ružna reč, ružna vibracija, onda izgleda kao slomljeno staklo. Pa su onda, recimo, Amerikanci radili u jednom koleđu jedno ispitivanje, pa su davali studentima da kažu kojim se ovaj, kako se zove, nije trougo, nego četvrugo. Pa onda imaš kocku za početak,
Pa onda kocka dobije neke odnose, jel tako, više je široka nego što je visoka ili obrnuta, levo desno, pa na kraju dobijemo toga da je sasvim uska i tako. I onda su gledali, vidi, a šta ti se najviše dopada za oko? I onda je to ovako jedna Gaussova kriva. Ispostavilo se da najviše ljudima se dopada upravo taj odnos 1 prema 0,63, zlatni presek, taj odnos, znači 100 cm naspram 68 cm, 100 naspram 68 cm, 0,618 cm. To se najveći broj ljudi dopada. Znači, mi smo u saketaju sa prirodom, mi to prepoznajemo. I takve stvari jesu. Znači, mi treba, ako ovo znamo, jednostavno idemo via negativom. Umesto da ima neki cilj, mi kažemo samo ovo šteti. To je via negativa. Ovo šteti. To šteti, šteti ne radimo. A onda će neko da kaže, a dobro, a kako će onda dalje da ide taj razvoj sazrijevanja? Ne znam. To je u onom nesaznajno. Znači, daj da omogućimo da, odnosno daj da uradimo da ništa ne onemogućava ono nesaznajno da je na delu, u materijalu. I to je onda trenutak kada čovek ponovo, posle ko zna koliko hiljada ili desetina godina apstraktno razmišljanja, na osnovu sad opet mozga koji traži informaciju, je navika dobije informaciju, sad dobija naučnu informaciju šta jeste u prirodnom redu, znači sada kroz nauku dolazimo do toga da mozak koji koče, koji ima odgovornost da donosi neke odluke, on vidi, aha, ovo je dobro za mene, ovo nije dobro za mene, i on se toga drži. Znači, sada apstraktno razmišljanje postaje nešto čega si ti svestan. Tog trenutka kada si ti svestan toga, da je to dobro, mozak je miran, više ne mora da razmišlja. I onda bez problema, onda može da dođe do daljeg razvoja i sazrevanja. Kad mozak više ne mora da nagađa, da procenjuje, da se dogovara sam sa sobom. Taj duh u tebi, tu intuiciju, i ona te odvede na stranici. Mozak ne može da reši problem, on reaguje na depresiju. Depresija, da. A sazrevanje nije u vremenu. Ja bih vas samo zamolio da, evo, za kraj ovog snimanja ove emisije, da poručimo Srbiji i Srpsku naciju, koju smo konstatovali da je bolesna, da li da se oslone na medicinu, ezoteriju, ili na hipnozu. Na zdrav razum. Ili na sve. Na zdrav razum, nemoj na nit. Na zdrav razum. Što ingredijenci. Da, to ne znam. Pazi, zlatni presek ovaj mali je. 0, to je onaj koji deli jedinicu. 0,618. Kvadrat zlatnog preseka je šta? 0,618 puta 0,618, a to je sledeći broj 0,381. 381 prepoznajete, to je pozivni znak za Srbiju. Telefonski pozivni znak za Srbiju je kvadrat zlatnog preseka. A šta je zlatni presek? Zašto on božanska proporcija? Zašto on Da Vinčijev kod? Pa zato što kontinuum na unutra, kontinuum je beskonačan, znači nema spoljnog sveta. Ako pravite delove, morate da delite beskonačnost na unutra, ne može na spolja jer je beskonačan. Prema tome, na unutra kad delite, da ne bi ostale rupe, sve mora da se deli kontinualnom proporcijom, a to je proporcija zlatnog preseka. Znači, zlatni presek je osnova kompletnog postojanja. To je, zato je to tajna ezoterijska i templarska, ovo je bio templar, Da Vinci i tako da i filozof. Eto, to je jedna poruka, a druga poruka, isto matematička, vrlo ću brzo. Pazite, Tunguska eksplozija. 30. juni 1908. 7 sati i 17 minuta. 30. juni 1908. 33. juni 6. 6. mesec. 1908. 1 i 8, 9. 9 i 9, 18. 1 i 8, 9. Znači 3, 6, 9. 7 i 17. 7 i 17 je koliko? 15, 1 i 5, 6. Znači 3, 6, 9,6. Gdje mi digitron? Pazi, idemo u New York. New Yorker, hotel gde je umro Tesla. Koliko ima slova New Yorker? N, E, J, i može i srpski, sve jedno. 9 slova. 9 slova ima hotel New Yorker i na engleskom i na srpskom. Ok, idemo na koji sprat? Pa na 33. sprat gde je Tesina soba. Koji je broj Tesine sobe? 3, 3, 2, 7. Podelite sa 9, dobit ćete 3,69,6. On je napravljen u Tunguskoj eksploziji, to je njegov poslednji eksperiment sa kulom Barbecue.
toliko o Srbiji. Jedini Tesla, pa Tesla je naša budućnost, nema mi drugi. Kako, kako to da primene običan narod, običan gledalac? Napravi institut Tesla, da ne idu deca ove iz Matematičke gimnazije, da napravimo i atmosferu, da, da se razvije ideja Teslina etarske fizike, ne kvantne mehanike, ne relativizma, nego naše srpske fizike, brate. U prirodnom redu, u dinamici jednog reda. Pa kako, nemamo ljude. Imamo ljude koji su za to. Imamo, evo, pa evo razgovaramo o tom, evo, sa čim su svesni, možemo da radimo u skladu sa tim. A ništa to nije, to je samo volja, jedna zgrada, to i samo ideja, institut to nije tabla i zgrada, nego mora ljudi, moraju kadrovi, to kaže Lenin, kadrovi sve rešavaju, moramo se složiti sa time. Naša djeca u svijetu. Uvijek neka glavna mesta uzimaju. Bez problema. Kako ne, na Londonskoj bez... Evo, Kamenci hoće se mešaju sa nama, mora da nešto valje u Kamenci. Ne, pa svi nas više cene nego što mi cenimo sve ljudi. Mi najgore smo. Da, da. Svi znaju ljudi to. Poštovani gledaoci, u današnjoj emisiji kadrovi su bili... Pobeda. Profesor doktor Velimir Abramović, doktor... Deči lekar, Stefanović Pomerao i Vonko Stojković, hipnotizer i mađioničar. To, bravo, bravo, to je prava kuća. Ponovit ćemo mi ovo još jedno. Bravo. Poštovani gledaoci, hvala što ste pratili ovu emisiju i do sledeće emisije. Hvala i doviđenja. Hvala vama.